Evo, palio sam stream, sad bi mogli krenuti da rokamo. To je to, ajmo. Jebuk ti pogledaj kako se ajde sjama u kombi, skip. Ajde u kombi. Jo. Skoči lagaš, skoči lagaš. Skoči Aldine, eto. Dobre. Okej. Okay. Kako da sklonim jeb? Šta da skloniš? Pa samo da... E tu, pa ne, ne, ne. Samo sam došla do kraba, uk te... Maska ti... E tako se buci. Isto, maska ti mora imat kova neki gol gornji dio, to mora imat, tako, ma eto. Ne to, nego je slušam. Ti ideš na... slušalice skidaš na kape. Znam. Hoćemo do mehaničarske svidjeti, jel ima koga prvo? Ovo? Vidim ko se zabije ovdje. Gdje bi pumpericu mogli kupiti? Jao. Treba pumpice. Pa možeš bez pumpice, valjda dobro. Pa možeš, ali... Ante Crni, bježanje od policije. Ba, to je za to. Tako mu treba. Tako mu i treba. Pa ne znam baš da je bježanja policije za zatvor, ali... Da, rađim, napišam neki tiket od 10.000. Ali dobro, ako oni kažu da je za zatvor, onda je za zatvor. Ja, ipak su oni glavni sud. Mi smo ovdje, niko je ništa, mi njima sam prejimo probleme, tak da nas ne mogu hvat. Mi smo krimosi ovdje. Glavni. Idemo ovdje. Idemo sad polako. Jel ima koga u mehaniku? Momci mali. Ču mi pozvam mehaničara. Nema nikoga, ma neće. Idemo naći nekog taoca, lijepo. Samo ne smijemo naletit na muri, osim djeća. Pa možemo vidjeti. Ali dobro, ona vrata su uvijek otvorena. Možemo, kad bi policajca imali za taoca još bolje bi bilo. Pa to bok ne bilo hit. Plus što bi dobili otkup, plus što bi stigli opljačkati banku, eto. Bombona. Što bi se reklo dvije muhe jednim udacem. To, bravo, viš kak ti znaš sve. Sine, bok te kod nas u Bosansku kad se priča o poukama, ja ti nekako najbolj. Eno jake, idemo za njim odmah. Ma brzi, ima motor, gdje ćeš ga lovi. Pa bok ti bi planila te zvodit na bježak, kad smo kod brzine. Eno, ima ono, se ovaj crveni je NPC, nije NPC. Ajde, jebe. Kako znaš da to nije NPC? A je. Da, moramo naći nešto brže za bježat. E, da smo bok te klepli, ja. Pokupimo i motor, pokupimo i njega. Onda ga pravo sam. To je NPC. Pa ne, mogli bi s ovim bježat, a? Ko ćemo uzet? A tko će uzet? Kako nas troje? Pa troje, jedan će bježat, kužiš. Oj, da, treba nam za 4 taoca imamo. Sad vidimo ovdje što ima. Ovo je spor, ajde mu u tome ćemo ići. Ma džip, ovo je dobro puti.
ajde ja ću uzeti bodito, tako da imamo. Ipak ja ću ovaj malo džip. Mojde me ovog tjeci, a otem, možda je malo bolji. Evo ovaj vozi naftu, njega ćemo otet. Ja sam iza vas. Jo, još u maski. Brzo, ajde. Izlazi van, alo. Vidi ga. Pa ti se okrećeš, budala jedno. Ostaje priko. Pokud se pogubi. Bravo. Stani ti, stani, Aldene. Ja ga lovim. Vozi. Desno. Od, ide u Muriju. Pa nek ide. Hoćemo na njeg ili? Ne. Idemo na njega. Da, vozi. Vozi ga, evo je. Otišao tu u Muriju, kod Murije, otišao tu. Odlično. Šta svira? Stani. Izlazi van. Stani, ja. Murija. Bra. Probuša. Murija ne slovi sad. Di ste vi? Čekaj bre, pa vozi sa njim. A di ste vi? Pa šta radiš, Aldene? Pa di ste vi? Znam. Evo, jurimo ga. A di? On ide kod... Jete nas samo kod onog šopa, kod onaj gdje se oblači. Vozi desno. Eno, nije to. Jeste, evo ga. Ne bre, frka, desi ti. Ništa, zajebite stvari. Murijak nas je vidio, bježi od tavde. Pogesti sad, bog te. Evo ga, lovi me Murijak. Brzo, di ste? Ko te lovi, desi? Murijak me lovi. Desi? Dođite kod glavne garaže. Tamo kod mehančara. Brzo, znaš gdje je glavna garaža na svim serverima, tamo dođi. A da, znam. Tamo gdje smo pokrili ova dva auta. Da. Za koliko ste tu? Evo, to su. Evo i mene. Pripremite oružje. Pa di ste vi? Pa evo, tu smo. Ovoga, evo, uhapsi, ovoga. Brzo. E, izlazi van, ruke u vis, izlazi van. Izlazi van, van. Ajmo, ruke u vis. Daj ovaj, vidi, pukao mu net. Čekaj, li to Filip? Jes. Vidi ovoga, evo ovoga. Nek me pregazio, e! Gdje se snimli to? Da. I sad meni ode pistoj! Sad ću ga ubiti. Snimio sam ja, banaćem ovaj. Jel moguće ovo da je njemu pukao? Net. Treba pozovite hitnu. I poslao ti cuka prije, ono je prije malo da ga mu... Pa pritisni G ako je hitno tu. Pa jesam. Kakav VDM radi ovaj lik. Možem neko od vas zbog tu. Evo ga, tu je ostavio auto. Pošto ja otići bukvalno minus srca da se kupiš. Ipak će mi ostati ako me oni vabaju, zar ne? Kako ja njega nisam ubio, ne kužim. Kako sam izbušio gume. Kako on mene ne vidi, what the fuck? Uza neka kola. Koji će oni bukte? Da, idemo tamo da ovog dignu, ajde. Čuješ, Čiro? Čuješ, ide jedno. Evo ga. A ne, to je... Tempis. Gdje su došli? Se vratimo, vi će da ne jebemo. Neću. Ko je ovaj lik? Jeste, dobro. Gdje vas boli, gospodine? Jel uspijemo znati šta vam je bilo? Bolje ga pitaj gdje ga ne boli. Ozio kamion, stop. Možete samo biti tiho. I odakle vam gospodine pištolj? Šta to tebe boli kurac u takvom njemu pištolj?
Gospodine, da mi radimo. Vi ste tu da ga liječite, a ne da se zanimate s tim šta on ima i to. Gospodine, morat ćete s nama u bolnicu. Ma, ne treba, ne boli me ništa puno, ba sam morat ćete. Dajte mu neke lekove. Zavite ga. Nemamo tu ništa, trenutno, morat će s nama poći u bolnicu. Pa da ček da pokušam stat na nogu, Bog će znaš ti dat svoj posao i... Ne, mi tebe moramo dovesti u bolnicu i moraš tamo, moramo te tamo izliječiti. Aj, vodite ga i mi idemo za vama. Alo, pa vidi ga. Pa nemoj to radi. Bukti, gdje sad meni pištoj, Bukti? Gospodine, evo. Gospodine, sedite vamo pozadi, ja ću te sve. Nemaš pištoj? Gdje mi je pištoj? Gdje mi je pištoj? Gospodine, molim vas sjednite unutra. Gdje mi je pištoj? Jel vam treba? Gdje mi je pištoj? Čujete što vas ja pitam? Da, gospodine. Dečko vas je pitao gdje mu je pištolj. Pa mi to ne znamo, to on treba znati. On treba znati. Se kaže da njih klepimo. Ma kojih, a šta ćemo, nema policajaca sad, tako. Kako misliš da nema? Pa ova je Liva. Ne bi ga jebe. Pa dođe sad. A dok dođe, onda lako to. A Pink, Bog ti bi da to 10 resive ili nešto. Ajde, kaj tam na bolnicu, treba tu stiza. Bro, my shit. No. Do it, Chingwa, yo. Just dip. Just put him Nema ovdje autokarakter. Nema autokarakter, ne te ubijem sad ovdje autokarakter, ja. Molim vas, morate ovdje pričati, morate molim vas ovdje pričakati. Mladi što se zvijeli. Neće, on čekat, oni idu sa mnom, oni idu sa mnom. Mi ne čekamo nikog, jedino nas čekaju. Tako da... Dobro. Ostanite ispred, ćemo morat zvat pojačanje. Niko vam ništa neće, liječi ga i ne seri, ajde. Dobro. Gospodine, možete sjesti ovdje, u tamo kod kolege vas. Šta ste vi ovdje, neki doručak, ha? Da ja dojzem u pizzu. Da li pojedemo tu, šta je ovo, dvopek, daj da jedan dvopek. Eja, što je dobra pizza! Godine, dobro, šta vam treba? Ovo je dvopek star, brane. Treba nešto. Ne, popijemo kao kakaj. Sedite. Ba ne treba mi ništa, samo... Uuu, kakva, kakva, vruća, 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 ja. Voli me, istina. Da vam se tačno desilo, gospodin. Neceba, meni ništa, ajde se čim se. Možemo, alo, alo. Vraćamo pojačanjak. Nek te liječe. Šta ceba?
Nemoj se zajebavati, ne bi ja tu sad isprestavio. Da, šta sad bi zavio? Ne moš ti, pa moraš da te, a kamion te pokupio te, evo ti, ne moraš, niš mu nije vakti. Samo gospodine, ovo je laptop. Sekund, jel čisto ovo tu? Jej, da, odmah sad, prije svakog abulanta. A šta si ti ovdje ti, bijeli, šta si ti? Ja sam ti ovdje bolničar. Kakav bolničar si ti? Ja sam ti prosjenan i dve godine, tri godine. Nemoj ti meni dvije, tri godine, gdje je tebi odijelo? Uniforma, gdje ti je? Autor karakter, autor karakter. Ma rekao sam ti da nema out of karaktera. Čem vi pričate pa? Kakav out of karakter? Zove policiju, prebi ga, prebi ga. Ha? Zove policiju, bolti. Imamo, ma ne mogu. Alo, nek zove koga. Nek zove, nek zove, nek zove. Gledamo di je sljedeća dojava. Jeste vi zakrpali ovog mog kolegu? Moj vas trebamo samo još staviti zabavu i to je moramo na sken... I moramo na skener da vidimo tačno. Ajde, ajde. Gleda gdje je sljedeća dojava, ne može on vidjeti u zgradi gdje je sljedeća dojava. Tu kad dođu policajci, ja sam ovako i pam pam. Ej, gospodine, skočite, malo ste se zakočili. Gospodine, skočite, malo ste se zakočili. Samo sjede cijeli dan, pa su se pokočili već. Vas dvojica, hoćete nam reći istinu, moramo zvati policiju da vas vode na ispitivanje. Za šta? Pa mi moramo znati šta se desilo zbog ozljede, da znamo što... Pa pokupio ga je kamion. Kamion, dobro. Da. Jel možda znate registrarske oči... ne znam, i mi ga tražimo isto. Da znamo registrarske tablice, sad bi vi njega skupljali... Skupljali bi njegov leš, da znamo. A ne bi liječili ovog tu. Moramo samo zavojati zavoj, to je to. Ajde, evo, otaj. Pa, te dobro za ovo, evo, daj da smekaj. Dođi Čiro, neko je došao, dođi ovdje. Evo nekog, dođi. Vidimo ko je ovaj. Ovdje sam se sakrio. Ovo nije, polići. Tebe nismo učili da kažeš dobar dan. Dobar dan. Sad sam ja izgubio pištolj, bog te. Jebi ga. Pa će bi uzet novi ili šta? Pa nego štaš? I šta? Ajde, onda sjedamo, idemo. Pa, Bog te, kad si njega zveknu, što je kaže otce? Nema otce, a nema ga. A Bog te, to zvonja da neko na samom početku se levera. Pa i koliko je bolje, ne ono dok ne vidim šta radim na serveru, mi cijeli tu, cijela ljeva strana mi prekrivena otce četom što spamaju, vidi ova gdje otkočio pri koncu. Samo zlatar u opličkat. Ljudi, Bog te mojna do majke da podijem jednovac da sve kupim. Ali nek... Može samo jedan dopljati. Da, i skin će mi se promijenit. To je glupo. Ako šta odalimo? Ček, moram to zvonari reći. A zašto bi nam se skin promijenio? Kupiš torbu spoda, isto se promijeni skin.
Pa ćemo mi sad ić ovaj posao, jel? Jel? Hm? Pa ćemo sad ić u šta? Imamo vjeru. Kako je stanje sa bankom? Pa ćemo stan. Bog se trebalo imat da blejat... Bruh. Ko još Bog ti ima iz policije? Minković? Evo čuk ja. Mhm. Ne imam koliko ih ima, ali mogu pljačka. Evi to pogledat, ja imam na podignula. Ima li dosta? Please, zec, ima. Ima! Ima i dosta. Nema, nema. Ima, Bog te pogleda. Nema. Ne, mi piše da može. Mi piše da može tvoj cef. Pa možeš ga otvorit, ali... Ali ti piše ga sisneš da ih nema dovoljno. Pa hoćemo li... Šta? Pa nema dovoljno policajaca, jel razumiješ ti hrvatski? Kako, Bog ti meni piše da ima. Joj... Pa piše i meni da mogu otvorit cef, ali kad sisneš da ga otvoriš piše nema dovoljno policajaca. Pa gdje sad da se Bog te kupi neki pištolj da imam šta za žanje? Ko je ovo? Cuki? Ne znam ko je. Au, ali im puca pink svima lopta. Gdje bi mogli pumparu nabaviti, Čiro? Na, on tamo gdje... Bog ti prestani svirat! Prenosiš ovaj... paket kako već. Prestani svirat, frka! Pa ne sviram. Ne sviram. Ne sviram. Gdje još samo dijelom gdješ da se ubi? Gdje? Gdje je tu? Presam, tako. Da popravimo ovo. Ljudi, ja ću uzeti ovaj budito i zaključanje. Izlazi ovaj. Vidimo sa pištolj. Kako bre da... Momci. Reci. Evo, treba pištolja i sačmarica. Ako treba, javite se. Treba meni, actually. Koja cijena? E, nisam bio tu, aj. Koja je cijena? Pa... 2500 je običan pištolj, ja... Bomberica. Daj vam. A, nemam pojma. Za koliko bi teo? Daj mi jedan, Bog te kupljena. Ma ne kažem tebi, nego ovoga, za sačmaricu pitam. Pitam koliko tražiš. Tražim 25. Hoću mu uzeti, Čiro. Ma kak, ja neću. Ba, ne znam, puno mi je to. A pa jebi ga. Ti nađe, ti nije. Može, naći ću. Daj ove pištolj. Ko je teo pištolj? Ima nisko treba jedan. Ovo vam je... Ovo su ovi bolji, kombat. Koliko se rekao da to je šta? 2,5. Slušaj, može ti pomoći ovo čem brkalo za 1000 dolara. Lik mi dao bolji model pištolja sa 250 metaka za 2,5. E, kras, ti kraljna bolo.
Ajde sjedaj, šta kraljina jebote kralj. Ne stavljam. Ko je lik, budu ti pametan. Šta je? Pa napuniš si pištolj, ja ti mogu isto da 25 metaka. Najmanji problem. Al koliko šta taj bolji model pištolja ovako u gunshopu? Ma, to uzmiš od NPC-a. Hoćemo da nas love malo. Hoćemo. Hoćemo. A? Ajmo, ajmo, ajmo. Kada to svi... Nije, to je Karlo. Karlo? Hoćemo njega. Ajde, idemo, ko bih jebe. Ajde, pušćemo ga ovaj. Ne, sad će nas zaustaviti. Stani, Bog ti se stani, da mu prospio mozak. Stan se stani. Ne, gledaj se, gledaj sad. Ti stani još da nas uhapsi zbog ovo. Može mi ga pokušati. Šta će on sam na nas trojica, ajde mi to objasni. Sagle kako ga odvedem negdje pa. Kako će požalić da nas više zuse. Pa neće nas ni lovi. Tu ga dvoj. Čekaj, samo malo. Desno pa desno. Ja znam, jebio se, jebio sam. Tu ćemo ga odvesti. Ajde dođi, ajde dođi ako smiješ. Sam tu pak ide. Tu policija. Sidi, a? Kako se boje. I šta ja sada radim kad nema još vinogradara? Jepo ga ja. Što to skijem? Nikola Crnja. Kako ide ovaj džip? Ajde idemo do teretane. Evo lovi nas opet, daj može. Ajde, Bog ti stan se strani ovaj put. Samo ćemo svi izaći, Bog ti. Ajde pa izaći ćemo, Bog ti sad svi izaći što. Ma neka vozi šta. Vozimo sve. Oj, ćemo izaći. Beži vadi. Sad je god. Ma neću ga, šta ću s njim. Šta nam može on sam, ništa. Ajde ga kidnapujemo, Bog ti da tražimo onaj otkup novca. Bog ti da konji zadnji pištolj. Plast pištolj je pravi. Pa ne, plastični. Mam bo sad stvarno da ga... Ma neće nas lovit, ma neće nas. Vidi ovo, pa kudu mene, pa nema mese. Fuck. Sad će me izbacit van. Brzo izlazi van, izlazi van, izlazi van. Izlazi van. Vidi ga kako se boji. Opa ide pojađanje. Peži bre, nemoj da nas jure, pušti mi. A koji kurac nas lovi jebate? Ja sam pribio svoje pištoljče. Neću mu stati na crveno i to je to. Gospodin koji je sad ubio. Sad bi napisao nešto, ali neću. Što ćemo u teretan? Da, označi teretan u njim. Označi. Živimo malo buildat. A vozi prvo, skinemo maske. Može, pa ima tamo negdje. Aj vidi, ali ima blizu tamo negdje. Čekaj. Ima tu odmah kad se budeš vozio onaj. Evo, Marko sam. Oči, ja sam ispao iz auta, fuck. Ispao si? Da. Vi sad ste me ubili! Ko te ubio, nemate nigde. Ebi, gdje bi si ja. Pa kako si ispao? Pa ispao, Bog te, mi nisam ispao!
Jebi ga mali, dođi tamo gdje smo značili. Pa kako ću kad sam na tebog? Pa zovi hitnu, nek te digne. Pa, onaj pa me digne, pa ću onda ne može, ti moraš hitna. S nama. Reću da smo je prebili, neću ne reći. Ko je vlasnik autosalona, kako je glup. Zato što ti išao na lift. Idem mu ga ja prodat, idem mu ga ja prodat. A mora skrivao maske. Ma neću već, prepoznat ćemo. I torbe i maske. Da sam svim ja spavno, tako se niko ne javlja. Smiješ. Ti popravljaš je. Da ves. Ja nisam vidio. A dobro, popravio si. Dobar ovaj auto ide ko metak jeba. Gdje ćemo? Idemo, wow. Aha, ovaj. Moramo kupiti iskaznicu tamo, ne vidim. Ja ću ljudi sad spamet. Ček, ovdje se kupuje. Trgovina, ne. Slonarina. Odim, bolje. Odim što. Ljudi, ja sad odim malo. Uži. A šta sad odim? Smorio se. Odim gdje nešto. Gdje ćeš? Odim. Šta ćeš? Vidi što ja pumpam, a? Morate se odmoriti. Šta dobijem s ovim? Nemam pojma. Vidjet ću. Thank you.
Trgovina, šta ima, sportski ručak, Powerade. Ovo to popit. Sam ja kod Powerade-a sad. Koliko ti možeš brže tako radit? Dobro, pojde. Kad vežbaš on. Klikove ne mogu radit. Zgivao ga mogu. Ovo ne mogu. Još imam zgivove radit. Ajde viš. Ne, da mi se ovo još jednu turu napravim, idemo nešto raje drugo. Vježbam u ruku, ne mogu vježbati, još nisam se odmorio. Za jogu se moraš odmoriti.
Vidi ovoga šta. Abuse admin ovaj, Minković mrtvi. Imam shake drmno da vidimo kakvi su shake-ovi, jesu fini. To dobro je, jefti. Još ti puni energiju. Ali ti ne puni hranu, a energiju oni pune, a? Pune i sve. Ali ne puni ti hranu i tvoj glavi. Da, da, puni. Meni nije ništa ne puni. Šta da radim, bok tube, ne mogu ništa. Pa čekam. Ja me sklekala. Da se odmori. Da probamo ovo. Ajde više koliko treba. Uzmite bicikl. Da, mobitel. Mobitel kupite. Vidi, cuki još toga ping kika stalno. To očiro. Šta se ovaj ukipio, vidi ga. Ne zapinje uopšte. Ovo sam uradio, ali nisam uradio što još. Sve sam uradio. Baš takvu kakva jesam. Gle, Hedar u ovoj ženskoj sad. Če kupimo ilegalno licencu za uzgajanje marihuane. A kaj će mi to? Jedno. Koliko da odmarim tijelo, jebate. Se odmorio? Neću više da veš. Neću, ne, kažem ovo. Sve sam probao. Ma neću ni ja više, ništa, jebote, odmarat se tijelo, mora mi... Pol sata, bo. Mobitele kupit. Idu. Vozi u štikli. Mouš, mouš. Mouš, mouš. U, ne, ne, ne. Bole
evo ga, policajac. Jebi ga, sad nas je dvoje, ne možemo nas dvoje pljačka. Misliš? To sam. Rotaciju. A, doktor. Dobro večer, doktore. Da se radi, ko ide posao? Ide, ide, dobro. Popravimo ovo naše čudo. Da popraviš ovo, uzme to. Uzmi, da imam što će reći. Ja ću da ga sakrim ovdje. Ču dođi do kada. What the fuck, ne mogu da izađem. Mogu da uđe, a ne mogu da izađem. Vidio, ovaj me pokupio. Ko? Ovaj s kamiona me se pokupio, brzo dođi. Ne mogu da izađem iz koli. Gdje je ključaj prike? Čekaj da ovo... Da izađem. Čekaj, sad ću ih ja otključat. Dobro ti ovako lesa, brale. Koliko si platio? Ej, izađi, izađi sad. Ne može, mora on dođuća. Čekaj. Ali izgleda da on ne priča. Nemoj da ulaziš. Alo, otvaraj to, dok te nisam ubio. Neće, brate, zato što je otišao i diponom, mislim kao. Čekaj da ga zapnijem. Samo otključaj! Pa neće, brate, klik ćemo. Alo, ti... Gospodine, možete vratiti? Ti majmune jedan, kako se ti voziš s tim kamionom? Oprostite, ali... Ko, šta? Šta, ko, šta? Gle kak si se zabio u mene tamo, skoro si me ubio. Probaj uđi, izbaci me, ajde. Da, da, tu. Taj kamion ja nisam vozio. Nego koga je vozio? Moj kolega. Koji? On je upravo tamo ošao. Kupio je mobitel i ošao je. E, sad ni meni ne izišao. Moj, da ti se to ponovi više nikad. Mislite mom kolegi. Jebo ga ja. I kako sad da vas izbacim van? Nikako. Jebe ti glupus, krip. Možeš da uđeš, a ne možeš da izađeš. I ne možeš niko da... Nisam... Jeste glupi, ja. Proj sad. Ma jok. Oce, ajmo relog, brate. Nema oce. E, ja pozivu razim. Ček da provam popravi, da vidimo će to onda moć. Aj. Evo, izašli ste. Da. E, jesu, kurčeno. Izašli su, jebate. Evo, to. Oni su izašli. Ja. Ali izašli su iz auta, a nisu izašli iz igrice. Vidio. Alo, alo, alo! Pa gospodine, šta idete pod kamion? Ička ti materina, balava, nauči da voziš taj auto više.
Moj, nemoj da tu gaziš i ne znam šta i nemoj divljat. Čekaj ti da ti popravim, da, ajde. Izađi van. Moj Cuki je pisao. Nije, a kad je već napisao to? Šta si rekao? Kaže mi inače ubili ste bolničar, ali... Zaboli me kurac. Možeš samo sedneš u vozilo pa da izađeš, to je, nije mi se popravilo. Onako. Jel sad? Nije, nije. Aj probaj sad opet da mi fiksaš. Čekaj. Opet ono F6. Nije ni opet. Zlačem. Sad. Ubio sam malog doktora, opremno bio pokupio sa kolima. Kud sam krenuo ja ono sad jebate pas. Kud sam krenuo, joj će da se sjetim. Jebate pas, ne znam kud sam krenuo. Ajde više vlazi. Jebote pas. Aha, da. Da kupim shake, možda vidimo će me napuniti mi health. Gdje si Čiro? Evo idem da se obučem nešto. Mi je strgo mobitel ovaj bolesnik, nije. Ah.
Evo šta će pomoć od ovog kućika. Idem kod Vidija da se presuču. Ovaj protein shake ništa ne radi. Ni health mi nije povećao, ni ništa, evo monster. Monster isto ništa, za ovo je ćemo kupiti. Evo za ovo i šta pomože. Nemam pojma. Zašto je stavio te šejkove, onda sam za ukras valjda. Gdje si Čiro? Vidio. Idemo hitno da me bandažiraju, majke. Ovo mi je pol holta, više od pola nije se skinuo. Jebem ti mamu, piću. Šta trebaš? Čuješ ti? Gdje si Čiro? Kod Pidija. Blačas. Alo, jesi ti doktor? Čuješ ti ovo dijelo? Jel mi možeš ovo rame zamotat šta si mi ogulio? Da. Ajde motaj dok te nisam ja zamotao. Dođi vamo. Dobar večer, dobar dan. Opet sa srećom.
momci. I sad drugo. Jesi. I sad drugo. Zahvaljujem se. Što se ne javlja ovaj Cuki? Jezno. Oooo, Turci. Pa gde si ti? Dođi na radio vezu, ajde. Ladim jaja. Dođi na radio vezu, ajde. Češ. Ajde, dođi. Pošalj mi poziv za radio vezu. Aj, aj. U poziv. Evo. Kako se piše ovdje, bo? Crni. Alo, skoči malo, skoči, skoči malo, samo skoči malo. Jel sad bolje? Da. Čiro, jesi ti tu? Tu sam, tu sam, tu sam. Hajmo, Čiro. Tu sam, nego tražim u kapu. Koju kapu? Oh. A tu? Ne. Ajmo. Nema neke stvari, ne možda nađeš ništa. Gle sad nemam ovo. Koje? U, do... U jeba. U, ali je proletio ovaj. Torbu! To sam imao. Čega je ovo delete? Trebaš auto ti, alo? K'o te jebe? Ajmo vidjeti se može pljačkat se. Nema dovoljno policajaca, mrš jebem ti. Kako nema? Ko puca? Ne znam. Šta je bilo, Čuki? Gdje si ti? U kuću. Nadam. Jel streamuješ? Mhm. Ajmo je pecu. Šta rade?
Kakva je ovo policijska brutalnost? Izvolite, gospodo. Kakva je to brutalnost od strane policije? Vidi, vidi ovo, vidi ga! Ojebem li ti mamu u pičku? Gdje si ti koji pidija? Policajac! Pa ne možeš mi tak kola lupat. Evo nas, ovi crvi zeleni. Upade u se ovaj z... Pa ste bila su klopoće događali tu neki... Ček da ga maknem ja odavde, ajde. Jedno što glume. Treba poprak platit možda. Ma ništa, ništa, ajde. Kako štikam se. Ajde, u redu. Doviđenja. Doviđenja! Policajac, policajac! Pardon. Ne treba poprak platit, sad to će ti proći kroz dva crvena sad. Može. Kidnapuju me, opa, opa bač. Ne piš. Opa bač, jao. Nisi proziran. Ajde da te presvučemo sad, cuki. Vidio krete kako vozi. E, na šta si ja mislio? Šta si mislio? Kako nema policajaca dosta za pljačku na kužu? Na kontu? Ne. Jesi ti Cuki bio sa mnom dok smo mi onog Minkovića ubili? Ispred bolnice dok smo ga zavezali? Ne, to je Draža bio sa mnom. Dražo, dejke. Koliko ima policajaca? Mario... Mario Fičo i... A i Carlos je tu isto. Gdje? Nije. Nema Carlos. Dvoje ih. I čelu čarića! Ja sam žuti. Novčanice, novčanice, novčanice. Ajde, oblači se, Cuki, ako ne misliš se obući, mi odemo pa igraj. Okej, okay, bok. Ajde! Kod tebe. Puši ga, bre. No, au, kurac. Black screen, black screen, black screen. Novčanice, novčanice, novčanice. Potrebni pokraj policijske postaje. Šta da vidimo, treba tu maknut. Šta je bilo, policajac? Ništa, ništa. Policajac, da se mučiš s tim autom, a? Izvolite. Da. Šta treba s njim? Jeste vi mehaničar? Šta trebaš s njim? Jeste vi mehaničar? Šta trebaš, da ga zapljenim, popravim, bacim u kurac, šta hoćeš? Zaprijente. Evo. Mene? Glavom sam zapljenio auto. Kom? Uvidio
Ukro policijski auto. Ukro policijski auto, idemo ga lovit, idemo ga lovit, idemo ga lovit. Dođi. Sram ga bilo, sram ga bilo. Sram ga dupe. Jurga, ukrao policijsko vozilo, Jurga. Skuća će se brzo. Pa to ostavi. Što si me ostavio, frka? A zato što ne primamo žute. Reko crnji, ne može biti s nama, 18 plus on. Aha. I... evo ja. I kiknem. Jesam na obuku i kiknem. Ne vredi mi igrat. Aj, retar će dobit ban što je ukrao auto policiju. Dva policajca imaju samo, jao, pa di su ti... A što je ubacio ovo 400 pinga? Vidi sad će mene lovi. A, još me ulovi. Kurca malo. A brate, samo na Balkanici je veći ping, ne, a za svim drugim manji ping. Boši ga. A vi šta se skuca? Mala black screen, a? E, je li neko od vas rekao Karlu da sam banovan? Ne. Zašto bi rekao Karlu da si ban? Ne znam. Ajmo šetat se, ajmo šetat, ajmo šetat, ajmo šetat, dođu. Zato što mi je poznat. Na šta im poslali? Hahaha, ha, bravo, na, bar na Balkanici, sretno dalje dok svugde ne dobiješ ban, hahaha, ha, easy. Kaj idio. Jadno. Jadno, veoma jadno. Koji Karlo? A, oni mali. Puši. Al su se skucali drotovi. Samo ba. Evo mi tiru. Tiru, tiru. Evo ja. Carlos je izašao sa servera. Kad je izašao nije ni bio tu. Jo. Evo ih, evo ih, evo ih, evo sad doći, sad će opet prolediti pred njih. Koliko nestali. Može li hitna pokraj policijske? Rafael, noga mi je slomljena. Može. Ja i Čiro smo hitna pomoć. Majke. Da, ja sam šef hitne. Vlasnik bolnice, to jest. Vlasnik hitne pomoći. A brate, vidi sve ljude kikali sa servera, čak i mene. Juuu, lopo. Oooo, jesi se razvalio, hahahaha. Da ima šta ima da ga pljačkamo, ništa. A što to tebi smeta, frka, ako sam ja žut, jesi ti to rasista? Da. Ne. Da. Rasista, mrzi žut. Ne. Da. Da. Če mrzi Kinez. Ne. Da. Ne. Da. Što je to bajker neki, od koji kurac? Ja mislim murija. Mrš kurvo. Da ovo isto maknemo.
Jel ekstazi s vama? Crvenim? Ekstazija nema. A? Nema ekstazije. Ekstazija je otišao kod majke. Nema ga dva tjedna. Šta ćemo Čiro jebate patak? Nemo šta, ajmo vidjet na biro šta ima posla uopće. Ajde. Daj mi daj neke parice. Koliko? 10.000. Di si, jesi još na server? Aha. Gdje si sad? To šta moraš, 60, daj mi... U, evo ovog šta je ukrao, evo ovog šta je ukrao. 40.000 mi daj. Ubij ga. Sam sebi stan. A ovo kad iznajmim stan, koliko mi to traje? Au, super, vidi ovo, u rame je, si pogođen dva puta, au, ideš ti u zatvor sad, pa ajdo. 400 pinga, brate, sve živi izbacu. Si zvao policiju. Ček, neko nam se šulja tu, šta ovo je oče? Čekaj mi. Čekaj, mobitel. Ti mi je kanister odprkao. Aha. I tada. Kako se zove? Kako se zove hitna policija uopće? Aha, tu ideš. No. Kako se zove? Pa nema ništa. Pobre. Pa policija, aha. Pa policija. Ali ima hitna na serveru. Šta ima ovaj jazavac? Ništa. Vidio, sam mi hoda. Vidio, sam mi hoda, jeboti pad. Mater, vidi, kako mi sam hodaš? A što velik piše na ovom Twitteru ovo? Niko vispre, policija VDM RDM. I što će vam mahnut ovaj auto? Alt F4 ne hoda ti više lik. Da. Sam. Da vidimo što ima poslao. Kamionđija, taksi, služba. Gradski radnje. Drugi idiota što trče. Yo, I wanna hit chat. What the fuck, Chiro? We must fix our car, bruh. Joj, daj da vidimo ko je onaj lik da dobio bančinu, čekaj ako se nije respawnuo retard mali. Vjerojatno nije jer nema $500. A je respawnuo se.
Evo Karlo, sajmo sad prati roknut banku. Nema ih dovoljno. Znači još jedan mora biti jebote pas. Ajme i otećemo jedan policajca i uzeti neke pare za njega, 100-200 hiljada. Nemoj to zaposliti. Šta je bilo, gospoda? Ništa, ništa. Koji je auto da popravim? Evo. Kako krv, kog ste klali ovdje? Ništa ne pričaš, frka. Ova je tu crni, crna momak, crna kosa, crna kosa. Kog ste klali ovdje? U vezi ovako. Kako ste vi to parkirali vozilo, evo, a mi samo to recite, kako ste parkirali. Eto, tako sam parkirao kako sam htio, imaš problem. Šta trebate, crveni? Gajte, pa nemojte sad svađati. E pa ja ću parkirat kako ja hoću. Šta trebate, parkirat kako vi hoćete, ali. Šta trebate, gospodin, ja mislim da ćete ova vozila, evo, gledajte. Ove crvene. Ovaj žuti vam dila drogu po gradu, pripazite na njega. Niste vi tu, gospoda, mislite ništa. Gde ste vi, gospoda, crveni, šta treba? Ne, došao sam, vidim da je krv ovdje, mi se bojimo krvi jako, ono. Odmah nas povezuju s tim. Pričao sam sekundu. Odmah nas povezuju s tim, pa smo stali da vidimo što je bilo, da ne bi mi bili krivi. Nikova, ništa, svi ne brinu. Dobro, gospodine, jako ste ljubazni, moram vas pohvaliti, ovaj vaš kolega mi se ne sviđa, baš uvijek je namrgođen. A i ovaj tu vam dila žuti drogu, tako da imajte ga na oku. A kolega ima stresan život. Ma znam da, vidim, poće sjedit, još malo će i hoće lavit. Samo da ga srce ne strese za koji dan, to bi bilo jako žalesno. Žan, je li tu neki Marino možda? Evo crnje. Još se ne drogiram, još sam pušim kravu. Ovog crnog tu zatvorite i jedite to. Reste vi, gospodine, šta trebate? Šta će ja sa ovim autom? Čuj ovo, kak sam parkirao, prijeve. Koji ima, aha! Idem ja onda. Gdje ćeš? Pa idem. Šta da rekao? Ovo je dobar policajac, legenda je, stvarno. A ovi su bahati dvojice, jedan. Šta ćemo raditi, Čiro, jebate, ne može se raditi. Ko bi nam mogao prodat ono sranje? Trebali bi ulovit nekog? Koja? Izbaci me sa sebe. Trebali bi ulovit nekog koji ima ono za sadit travu. Idemo jako pitat. Je li ima on tog sranja? Šta me sad ovaj Karlo zove? Žao mi ga sa auto, neću mi. Dođe te nešto pita. Kažu mu da puši kurac. E, Miguel. A Panther igra na Prime-u, bra. Miguel. Ovo, da, recite. E, možeš se praviti. Ovo da te pitam nešto. Ajde, pita. Jeeeeee, imaš da sredit opremu neku za ono, treba mi za travicu malo da ju počešljam. A, misliš opremu? Da. Aj ti razguli odavlja dok te nisam natukao. Jel neko od vas mehanik? Razguli. Ja sam, šta treba? Kolega, ajde kolega pođi s njim. Kolega pođi s njim. Šta treba?
Reci što treba. Pa imam opremu, imam, da. Da, koliko ti tražiš? A, 1500 dolara. Može, evo ti odmah. Imaš tu? Možem. Ajde, dođi, stavit ćeš mi u bunker. Nemam kod sebe, nemam kod sebe, imam u stanu. A, još znate možda motel di je? Jel znate gdje je motel? Od prilike mi da znam. Da, Kuma, ajde, ja znaš ti gdje je motel? Alo, frka? Ne znam. To vanje onaj od 50.000 što u gradu što će kupiti. Možda ga... Gdje je to jeba? Ljudi, ja ću... Pa ajde ti da nam ukucaš na GPS. Aha. Imam ja tu ovaj GPS. U kolima. Peco, ajmo na onaj naš Discord da vidim šta ovdje hoće Karlo, pa ćemo se vratiti. Nijem šta hoće prije. Stani, gospodine, praćam ga iz gura. Uđi unutra, samo ga kucni. Odključajte auto. Ja sam otključan. Ovo je tu. A, može. Ajde, čekaj me, tu imam intervenciju da završim pa ćemo se naći. Ajde. Ajde, pa da nesete vi pare. Kolega, aj popravimo to pa da idemo, imamo neki posao da radimo. Evo, neki žešći problem. Idemo, imamo 20 sjemenki, idemo to posadit, Ciro. Sve će nas mori, ali ovdje zove, neće. A-a. Voli me iz inata, voli me bez znaka, baš takva kakva jesam. Hurovu. Jo. Ujebote, pas, si živ. Veži se, Ciro. Šta mi je? Da mi je, tvoje magije, da mi ko alkohol ti razbije. Ala, lagaš? Mada. Letimo. Ijo. Evo ga. Šta je s ovom torbom tu? Nemoj da... Ne, a... Promijeni. Ajde tu zapalimo garicu jednu ovako. Ne moš. Izabaći ne moš. Izabaći cigareta. Ajde vidim ja koliko to košta. Sjeti. Pravimo selfie. Hajde. Ovo sluškuješ? Ne, idem u ovoj animaciji da ješ. Peri proz. Sedme.
Ovo. Opa, ovo je dobro. Ovo je da sedne. Može jako. Dobro ispalo. Aaaa, što nije malo duše. Opa, ne valja. Kako si to stavio? To sam ja htio. Da tako... Set. Evo ih. Baš tako kako je sam... Ponovo... Ček, tu idem samo auto da natjeram. Samo auto da im natjeram u record. Ajde. Što sve? Tu ga stavi, u bunker ga stavi. Ali nije dovoljno glup da će ga zastaviti u bunker. Eto. Ga stavi u bunker? Ne znam. Ti keš. Eto ga. Dobre, dobre. Hvala momci, vidimo se. Vidimo se, hvala tebi. Aj neki sretnji. Aj neki sretnji. Aj, budite dobri, pozdrav. Čujemo se, čujemo se. Imamo sad i travu ljučiro, sada. Se gled kad zasadimo plantažu, 20 biljki. Baš takvu kakva jesam ponovo. Ujeva. Ko ostavlja ove aute tuda? Uzmi ilegalna sjemenka trave. Uzet ćemo 20 komada. Idemo da napravimo parice neki čirek. Ga popravim. Ej, to popravi. Ajde uzmem, ajde do garaža da uzmemo jednu vozi. Ono tvoje zeleno, a? Pa nećemo to, ću uzmem drugo. Baš takvu kakva jesam ponovo. Opet. Što opet? Ispade. O jebate, pa skako? Pa ne, vojde zato što lagaš i kač. Pa veži se, veži se. A meni ne laga ništa, meni super. Ali ja tako vidim. A znam. Ko je ovo? Crnja mali. Crnja. On gleda stream. Spre.
Ajde. Ovo krntija njegova izgleda. Da. Uzmi. Uuuu. Stest. Gdje bi mogli sadit travu da niko ne nađe? Čekaj da vidim malo. Vozi, ne, a to mi daleko, ne da mi se za tamo ići. Čekaj. Idi tu, ajde. Ne, idi ovdje. Prati nas neko, prati nas, stani, prati nas, stani, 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 prati nas. On nas prati. Da. Stani, aj stani, stani da nas prođe, stani. Ne, to je. On sad zna gdje si, Marko. Kako znaš? Pa zato što prati stream. Misliš? Pa da. Da nema veze, bit ćemo tamo, neće da nam dok god ne narastu. I ti meni sad lagaš isto. Zašto laga ovoliko je? Ja ne znam šta je to, da li do servera. Nešto sam tebi značio. Dobro sam značio. Stani tu, tu ćemo ih sad. Stani tu. Gdje ćeš? Tu ću ih sad, ispod drveta ovo. Ovdje. Ali ih vidiš dvije? Ne. Kad porastao. Ja te čekam.
ideš na razno i ono, sedite druga. I ovako. Na ovako. Bez. Jel ih vidiš sad? Ne. Endo je ce. Ale. Jas, odemo. Joz. Joz, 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 joz. Pogledaj stream, Cuki. Što? Šta radim? Dobro, vidiš čak. Trkaš purac. Ko je? Baš tako. Pa tu čekamo ja i Čiro neka dođe. Neka dođu koji heve. To ću provat sad liku, provat. Neću provat botovima nego likovima ću ću provat. A koji ću kupit? Koliko dobijaš će? Vidjet ću sad koliko ću dobiti na kopu. Misliš?
Da, da. Malo dalje. Odjedne će da ti uzme sve tri. I onda neće da se računa. Si se sjeo. Da, već. Ču me Ciro jedan selfie opalit kada on dođe. Šta je sad s ovim? Hello. Vidi Ciro, jel vidiš sad? Ajde selfie opalimo, dođi ovdje. Ej. Čekaj. Ej, da legnemo ovdje. Ne, tu kre mene šta. Što? Jel vidiš ti njih? Vidim, vidim. Ajde, legi. To što nemaj. Ček, stani i uperi pištolj onako, uperi pištolj. Čekaj. F1. Kamera. A ne mogu print screenat sad. Čekaj. Na OBS-u ću. Mini prvi. Frka. Hm? Alo, jel neko od vas ljudi rekao nam Karlu? Mislim, ako rekao, rekao ne, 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 ne. Ako pa ja ni ne znam tog lika. Ali ipak znamo da je Cuki fufalo. A puši ga. Koliko je li bolestan ovaj? Al kako van da će fufice da nas kada Al vidi ih, vidi ih kako su lipe. Ajde, to nije ništa, da smo se kitati moj ne, ja imam ne pisam. Ega da. Govorim što mi. Kako da ih berem sad? Šta bi Karlo pita, šta bi Karlo rekao? Ja mu napišem, a ej mi reci što se ponašaš tako, a mi kaže pogleda svoje ponašanje prema drugima, pa mi se ja. Ja mu napišem šta sam ti uradio, kjeve ti treba. Če vidim što mi još pisao. Onda se samo ja vrati pisao. Poslije mi napisao, kao da te pitam što morate da idete od servera do servera i radite sranje, eto da si sretan. Osim to mi to. Što se čujemo s tri. Vam se u usta. Pička pa nisam ja tebi. Sada ću ja dođu. Inak će meni lago. Poslao sam zvonjar invite na Steam. Ima i grupa Balkanika roleplay u kuću. Devet od ove sam dobio. Au. Tu. Crnci. Vol neko crnce sluša.
51, e, to je već bolje. Pet od ove, jao. A nemoj mi to raditi. Znači on fart. Kako se bio u auti kurcem, au kakav jazavac, ovog treba banat retarda. Ko je Mirko Mirković, to mi je poznato. To si ti, Čiro, jeba. To je Čiro. Da, da. Mašao. Šesto šest pinga, mrš. Koliko jadno. A što je dodao to za ping, brate? Sve ljude kika, jel? Ne, i Čiru. Dobro, vas dvoji sastoji, da ne kažem šta. Ne. A dobro, imate odličan net. Nego pazi, neko ko ima malo loši net, odmah ga izbati.
Jer zato što, zato što sam server već ima nešto 200 nešto ping. Meni svi serveri imaju 60 pinga, samo ovaj, Balkanika 200. Ne znam zašto. Ne znam, to zato što sam možda malo dalje hosta od kuta. Karlo Fufa dobio blok od mene. Sada se neću blokirati. Gdje ste vi? Radimo. Gdje će vam pogledati? Dobar dan, gospodine. Ostavite me. Ostavite me. Plašite me. Jel ga pališ? Jel ga pališ? Ko je to rekao? Crnjo. Jevano van frontis. Nikola Crnja. Jaro. Var banet frontis. Ajmo, Čira. Kako ti se zove? Peco, kako se zove? Kako se zove likno za... A? Dražo, na kom serveru igra? Ne igra, ne igra. Eto. Jer ja znam bolje roleplay od Čekaj, voj!
Jao, ja ušao u Fortnite, a nemam rezolucije, ljubav. Ček, sad ću namestiti prvo što uđe. Nvidia control panel. Ali ide ovo čudo. Čiro. Ali ide ovaj tvoj. Svijet. A šta ste kupili? BMW-a, X5-ić. Šta, Dodo je? Bro, dobro, BMW X5-ica vozi neku šuntu. Koliko frka laž? Koliko je frka jedan Fortnite igrač? Koliko si jedan? Koliko je frka jedan? Moram reći. A moram i priznati. Četiri od... Čepa sam u glavu, ali maj. Fortnite, igram sam Fortnite, jer je dobro igrica. Dajmo, idemo se naći s ovim, da vidimo što će. Sa mnom? Ozbiljno. Nek pošalje sliku. Mi je rekao da moram moj ime da ima na to ime. I? Šalje. Sve skema, da, mi je samo da ima sve. A to nije ni likuš. To neki... Ja sam ovdje, kako je... Pozdrav, pozdrav. Dobri ste, dobri ste. E, ovoga, nisam zapravo došao zvat red trave, nego sam se zvat nečega drugog zvam. Reci. Bili mi pomogli mene oko nekakve ovako stvari, ako mi treba nešto za pljačku i to. Dijeli bi popola ovoga stvari, ako hoćete. A, pljačku čega? Kog vas ima prvo? Kog vas ima u band? Ba, ima raz dosta. Stalno se mijenja broj. Da. Aha, dobro. A evo ga, je možeš ograničit? Če, ko je lider bande? Ima neki lider ili nešto? Pa, onako. A mreže da si ti lider. Mi smo braća svi. Da, pa sad ću. Braća po babine linije. Po babine linije. Dobro, bra. E, ovoga... sad što se tiče ovoga. Ja možete graničiti broj ljudi koji bi meni nekakvu organizaciju. Mislim, ja imam jednog čovjeka, meni je dosta uspješno, radim sve. Ali evo, Pandurija mi je malo stala na nogu. I ovoga... I trebala bi mi nekakva distrakcija te pizdarije. Ili imate možda Discord aplikaciju da se dogovorimo tu ili tako nešto? Normalno, imamo. Da, jel imate Discord od... od kao gradski Discord, ili imate to slučaj? Da. Ajde, imamo se. Da, onaj, da se dogovorimo to preko toga, pa ovoga, ako nije problem. Pošto ne moramo ovako, da imamo bubice te pizdarije. Aaaa. Može. A, može, okej. Okay. Kada, odmah? Če da vidim, ja mi se instalirao. Pa da, pa samo vidite. Je, evo ga, sad ću ga ja, evo. Da. Aj, dođi na gradski Discord, sad ćemo mi dva banuti tamo.
Čiro! E? Ajmo da vidimo što će. E? Čiro! Ej! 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 Jedi ste momci. Evo nas! Ne moraš pa ovdje, okej. Okay. Onaj... Slušajte. Napravio ja bi kao kartel organizaciju koja radi samo sa dijamantima i tipizerijama. Dobro. Ima pljačke, dijamante i to. Dobro. Imam jednog momka, stvarno momak, znaš kakve smo stvari radili. Sad smo imali pljačku. Onaj mali Rafa. Aha. E, imali smo pljačku draguljarnice i oni su mi zapriječili dva puta, zato je on ulicu u draguljarnice. Da, da. I stali se s jednim autom gdje su stepenice i malom ja govorim ajde kreni i on je šleperom pokupi. Ja sam prođem i onaj vjezmemo tu 250 dijamanata. Ma slaba je cijena na dijamantima, ja sam isto roknuo jučer to. Da, to je lagano, ja sam, povijek. Vidi, 200 dijamanata, 10k, pa ti gledaj brate. Ma je, ali meni se baga nešto, možda evo. Možda ne znači. Meni se promijeni skin znači. Dok opljačkam to. Ozbiljno? Mm. Da. Da, dok opljačkaš, nemojte opljačkat sve, nego ti postavite jednu i neće vam se promijeniti, ja mislim. Ma da. Više i meni se promijenio skin, sad bijel sam doslovno, crnica onako kao da, da, eto, tako i meni isto. Ali ovoga... Ne znam, kažem ti, ne želim da nas sad bude tu nešto previše, nego tipa da ograničete vi neke ljude. Koliko vas ima, ne znam koliko vas ima, ima vas pun kurac, ono. Što i ne vede da vas ima puno, brate, ne, ali bi ograničeno. E jebi ga, da. To, brate, naš. Ali okej, okay, to dok se vi mijenjate, ono, kad god na server neko dođe, to je okej. Okay. Menjamo se stalno zašto se svađamo. Ali nemojte tipa da vas ima 7 na server i da se iskupa repat, to zaboravite, to nemojte da bude tako jebi. I onako ima sad 3 pandura na server. A evo, sad će zaposliti valjda nekoga. Neki dan smo bili, tak niko nam ništa nije mogao, mi imali smo onaj svat, neki auto smo našli. Ovi dvojica se zakače tu na ove kurceve. I naš da. 4 unutra i Murijana zaustavi i mi naš 6 izađemo van, neko šta je... Dobar ovaj, ovo, da ovo je super auto, jebo. Neko šta je bilo, ništa kao... Nema, jeba. Mm. Dobar auto, zvjerski auto. Da, ide ko metak. A usput je offroad, može s njim bilo di, brat, boli vas kurac. Da. Tipa, mi smo sad kupili motore, ja imam ovaj, ove tu motore, imam onaj dugi... Imamo crossere, imamo, znači samo karte, brate, samo banke i te pizarije. Pa evo, ne znam. Kad nema Murije za banku nikad. A ne, a Murije da, pa čeka da je zaposle, jebi ga. Kad je zaposle, onda će opet bije bano, opet će biti gužen, svakako. Mene nikako nisu otvili. Nikad me nismo sve vrati. Koliko ih ima sad, dvoje isto? Troje. Joj da. Mario, Filip i Karlo. Četvrvi treba da. Nego... Onaj... Hoćete da odradimo sa to? Ajde. Imamo bubice. Boli nas kurac, moramo sve. Ajde. Tako dosadno nam nemamo šta raditi. Nemoj jeva. Pa nema ljudi ništa, šta ću sad, ne da mi se... Ja kreckam šta piće i obijem jednu ovu draguljarnicu 45 put. Ajde idemo, Zlataru, pljačke i mi ćemo te čuvat. Ajde, vi uzmite šleper. Trebamo otići za mehančarske, vi uzmite šleper. Ajde, uzmem masku. Ili ima neko od vas posao mehančara? Da. To ne bi trebali i radi, pošto... Ovoga... Ako mi ne date to imamo posao za sebe, mi samo sebi popravimo i tako. Al, svakako, brate. Nije porepao ako gledaš. Kako ne? Pa nije porpao, nemaš ti li za mehančara brati i popravlja sebi auto kad ti prdne. Isto vidio. Kako ne, kako u real life ima isto. Pa ima u real life brate, ali to će se biti za ukinuto. Pa svakako. Dobro, nek ukine što bi. Pa dobro, uvijek morate u mene izrpat, brate, izrpajte lipo i ja vas primim i onaj... I uvijek možeš ovako sranja radi, ono, naš, pored mafije to. Are baš za mehanča, šta ti fali tome? Zaposlim vas dvojicu, tu trojicu i slobodno. Držite radnju, ja kad dođem da je sve uredno i to je to. Ma ne da mi se biti mehaničar, mi to, mi smo. Di imaš šleper tu neki?
Imaš flatbed se zove vozilo. Di? Uđeš u radnju. Ideš na meni vozila i flatbed uzme. I znate gdje je draguljarnica? Aha, gdje se uzima to auto? Čekaj, se uzao? Si, čekaj. Lista vozila, flatbed. Da. Aha. Koji to bok? Da, i sad se namjestite tipa... da, sad kad izađete bude iz moje hančarske. Namjestite se nekako da mi se skaline ove osigurate. Da možeš pobjeći, a? Da, i onda ako oni budu parkirali tu vozilo, samo i grunte, slobodne reste da vam je sklizne, a volan ili tako nešto. On će vam naplatiti kaznu, nema je nikakav alibi da je to namješteno. Možemo. I to je to. Ako vama znači ti pare te... Ma, ja ću vam dati koliko ste zaslužili, to je to. Nije frka. Ma šta će? A meni je to samo brate radi akcije, ništa više, hoćeš iskreno je to. Meni to ništa ne znači. Ja sam kupio stan, kupio sam tri motora, jebote, po 40-60 hiljada i to. Upljačkaš ti? Ah, nisam još. Gdje ste kad ste na poziciji, čisto da vidite tu stepenicu i to. Okej, onda. Ja idem. Jebote, moga mi je jedan osigurat vam ovaj prolaz, mogli bi oni ovaj put doći od. A jedemo jole, jebeš mu vas. Ajde, 3-4 sam. Opa. Šta kad vam kažu sad da pomaknete vozilo? Ne, ja ih gledam. Ajde, vidi jel dolazi. Ja pljačkam. Neću ja biti blizu tamo, oni to je odmah, sam odmah će me zazvrati. Da. I stojim na semaforu i gledam ulaz. Mislim, gledam stepenice ti. Važno samo da vidiš stepenice i to je to. Bez 200 dijamanata ne ide nigdje doslovno, ako treba i umrijet ću ovdje. A šta se danas nabali sjemenke preko Zonja Realm? Imali smo još prije. Dobro onda. Šta je Cuki bija? Čekaj, od vas neko Cuki? Ne. A nije. Znam da bija ono što koriste, taj market. Pa ga pa meni, a zvanja robija. Su oni kupili neki dan kod njega sjemenke. Pa su osjeli u sefu. Pa li imate stan vi ili nešto? Imamo. Eto, super brate, što vam fali. Mi imamo ono 85 kod policije. A čekaj, a šta rpate vi na kužem? Ništa, zajebavamo se. Ne, jel rpate neku bandu, šta? Pa da, crveni smo mi. Crvendaći, brali. Ovih ti nema nigde. Nemate neki naziv, ali šta, ali... Ubili smo Grove Street, ali jebi ga. Ja znam. Zašto niste više? Zašto su ovi radili sranja i oblače se neku zelena i onda smo mi bili krivi za sve, onda smo se promijenili da znamo sad ko je. Ko je s nama i ko napravi sranje, ja ga ubijem i ne sjećam se više i to je to. Nema ti njih tu. Ma nema njih nikako, brati, koji se kurac zaša. Ovo je dost, pokupio sam sve. Doviđorno. A ja nisam još probao pljačka stan, ili imate vi iglicu ono ili šta već? Jeste probali kako pljačka stan? Nismo ovo sad. Baš me zanima kako će to izgleda, nisam to baš ono zanima. Šta si ti zvonjara, meni nije da permisu za jebeni market, mora meni to dat. Kada dobijem permisu za to... Više će se malo radnji događa, neće toliko koliko bi trebalo biti, ono, ali
Ajde, uzmi, uzmi ti ona kolesa. Da riješim malo trave, da im koliko ću dobiti. Ja imam trave, ne da mi se to predava, doslovno. Ja ne znam, ako vi prodajete travu, ja ću meni da džabe, doslovno, idite prodajte. Ma slaba je cijena za NPC-e. Mislim ono, onako. Da dobijem uvijek po 300, dobro, ali kad dobijem 20 za 3 komada. Ja dobijem, brate, stalno po 400, ne znam šta se dešava. Gdje ćemo? Vozi tu NPC-eve negdje. I tražimo. Te će prodaješ, a? Ja 15 sam uzao samo da malo to prodam. Da im koliko ću dobiti. Vozi na tako se. Daj mi je motor, vat. Vozi ima dosta. Ne. E, da, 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 tu. The fuck? Daj mi je motor. Što se dešava, daj mi je motor nešto. Koliko ima policajaca? 3. Možda mi njih doći da otmemo jednog, da neke pare uzmemo za njega. More i to. Puni su oni ko brod. Koliko su zapljenili već svega i pušaka. A, oni crveni para imaju. Dođite mene pokupite vamo krestana ako ćete. Možete, nema motor, iz nekog razloga mi se dispo na motor. Da, nema te di staviti, imam ove iz dva sjedala. Pa dodite do mehaničarske samo i to. Ćemo stavi neke maske. Ma kakve maske? Sećate maske. A, meni je ostala maska. Mislim... Koliko ćemo para tražiti? 150.000. More. Imaju oni u svakom 50, to je to. Voli nas, kurčina. To imaju para, imaju i trave, imaju i svega. Ja znam, jedan po dok smo ih... Gle, ne mogu ove prodati, jebate. Ne piše mi onaj strel, ono da je... Rećemo im da ostave u torbi pare. Ja pokupim torbu i vi ga držite tipa u nekakvoj prostoriji ili nešto. Znam ja, znaš gdje ćemo ga držat će. Pobjegnemo i to. Ti rec lokaciju slobodno, sad ićemo se dogovorit ćemo i to. Može, može. Ima jedna dobra lokacija. Ček, stani da ovo je probam. Tipa rećemo im onaj, da onaj... Da uzmu torbu, da spreme pare, ili je kolega mrtav. I to je to. A ne smijemo ispod policijske to napravim, da bi bio ko obej tako. Ne, neće mi ko obej sad. Ova mi zove policiju, Čiro. Neće ti doći tu pandurija. Misliš? Ne dobiju oni to, ne dobiju... Ne dobiju oni notifikaciju za to. Kužal. Ne znam... Treba da napravi namjerno prekršaj možda ili nešto tako. Aha. Treba im, treba na crveno projurit. A treba mi neko doći, jebote, nemam ja auto. Evo ja ću sam da prodam. Jebem ti mater, niko neće kupit. Ovo jebote, dispo nam se jebeni motor. Nermanj da je našao sam neki motor, a? Kako je na mali topalko treba dobiju bančuk za nas i kako mi je diga živce. Meni idu na kurac ovi anonimusu što... Pa to sam ja vam cijelo vrijeme pišem. Ti psuješ? Da, ja sam bila psova, ono tipa po policiji to. Aha, ja gledam koji retar to je da te... Izgleda mi ko da OC piše ko anonimus. Nije brate, OC to je čisto radi zabave kad opljačkam svaki put napišem neki provokativni tweet i tako nešto. Znaš da je imala nadrkanjuške to. Nije to ništa sad je ono uvrijedljivo naši. Samo si ti pisao ili neko drugi još? Pa bila je neko i neki još liko, a nisam sam pisao. Evo ti $75 dobim za 3 komada, pa tijelo. Jesi to ti napisao da kupeš biljne čajeve? Nisam. Šta će meni to, ja imam toga na izbosti. Dede, to sam 7754. Sam pogodio broj. Ja ću stavim masku. Auuuu, jesam se izdao. Šta bre? Vidi, napisao sam s... Bole me korac, ajde. Stani da ovaj babi prodam. Dobar, svakako te ne zna ime, tako da je lagan se skroz.
Ja idem po svojom, evo, ja su ovi, niste, ovo neki drugi. Mi smo tam gdje se kuća ona pljačkala, stara. Tamo, a, vikendica to, aha. Ajde, ajde nađemo se tamo krepidija. Ja idem po motor. A kom zoveš policiju, drolja, smrdljiva? Čak ovo me opet opet. A šta je Cuki znači još, a tamo je i ovaj mu rekao da će dobi ban, jel, ili ako da mora uništiti, tako šta već. Jer on nije ima roleplay, ovaj, lokaciju za to svakako. A nema bolje što je niko nema roleplay akciju. Ne, a niko roleplay lokaciju gdje se to kupuje. Možemo li no. Se ikako naći negdje, pošto mi je fuko mobitel za zvanje, jao. Pa kupi novi. Pa kako novi. Možeš pisat? Pa kako možeš pisat kad te puka mobitel? A mi objasni samo to, molim te. Kupi novi. Gdje ćemo? Da im koliko imam još. Još 6 trave daj za to, još 2 lika moram naći. Ovo sad pada kiša. Pada kiša brale. Konstantno pada kiša na server, to je on namjestio, šta. On obožava tu kišu zvonjara. Ko? Ma kako da nije? Svaki dan uživa u njoj. Silut stari. Ko? Uvijek stavlja kišu jebate. Ne, siluti, majok. On reka da mu ide na kurac više ta kiša, pa pizdje jedan put. Bila noć, pa da kiša on stavlja debil da je sunčano i vedro vrijeme. Ako mi ovaj hoće opljačkat, pa jebem li mu mamu ubit ću ga tamo ko zeca, pa ko bi to malo bi. Neki retard. Ja sam krepidrio. Anondovin, dođi ti kod... Daj Čiro neku blizu ovu nađi tu. Blizu PD-a da, ovo, da idemo na stroje tamo. Še da mu 512, 612. U, nekakvi su prigovori tamo, nekakvi su prigovori u PD-u. Gdje ima Čiro blizu tu negdje u gradu? Šta? Pomoć. Dođi ti kod štikle. Ajde kod štikle. Ajde kod štikle. Šta ćemo znaći kod štikle, jel? Hoćemo njega otet pa ćemo tražiti otkup za njega od policije. Pomožemo i to. A vidjet ćemo kakav je. A ko će kupiti? A to nam je lakše, bre. Evo, juri me policija. Juri me policija. Kod štikle ih na mami. Kod štikle. Ali nemoj odmah, ja ću ti reći kada dođeš tamo. Jedan je policajac, jedan je policajac. To. Bar mislim da je ona po... Ček vozač i okolo pa će dođi kroz štikle. Mi smo 0-8. Kako? Sudar jasca lik. Auu, sad kad ga uzmemo, kad uzmemo je po 150.000 za njega. A to i tako ide pare iz policije, tako da. Možeš ga polako dovlačit do tamo. Kako će ga kidnapat, e? Jebeno ti dio štikla. Ja sam kraj štikle. Evo nas iza tebe. Stani. Oduzmijem komunikaciju. Stani, Čiro, stani. Stani, ruke u zrak, ej, ruke u zrak, aj, ruke u zrak. Ruke u zrak, alo, iza sam tebe, iza tebe sam, alo, ruke gore, alo. Čupajmo ovo, komunikacija ti odzeti. Daj da mu iščupam to. Ajde, daj mi sve oružje sad, daj nam oružje sve. Joj, voki toki da mu uzmem. Sve mu uzmem. Da mu to bacim tamo u tri pičke materine. Evo, bacim, sam vam pištam. Ja mogao se pište pošto nemam ti pištolje. Da. Nemoj bacat stvari, jel ću te bacit s ove zgrade tu na glavu. Predat. Lijepo ćeš ih u ruku predat. Jel to teško? Evo vam, evo. Ovdje je ovo. Ovaj signal, et ti ovaj. Daj mi pištolje. Nemam pištolje. Pa je sam onda bacio. Bacio sam. Šta
to sam ja rekao za bacanje. Drž ga, neće vam jedan poziv. Alo? E. Alo? E. A to si ti, mali? Ovo ćeš, šepršti. Šta hoćeš? Pa imaš li čajeva? Imam. Grla me boli. Imam. Nisam tam na smotu. Imam. Gdje da dođe? Dođi, zvaću te za čas, samo ali imam neki tu, nešto moram obaviti. Aj, aj. E. Policajac! Da? A šta ti ovaj pištolj tu za pojasom, daj to. Taj pištolj, pa... Sam imam ga dao, majte. Dini, što još imaš kod sebe? Da ćeš mi prljavih 4000, ćeš mi da, daš mi šovi 7 kartica za banku. Bravo. Kartice. Ajmo, bravo, bravo policajac, vrlo dobar. Dobar policajac, dobar, dobar. Dobro, evo ide jedna petica u imenik. Evo, dobio si jednu peticu u imenik. Samo malo da nađem ja neki auto za njega. Ću da nađem neka kolesa. Proletio moj kolega sad. Jesi čujemo? Da, da. Ovaj se mjuto, a? Da. Evo ga! Upade. Evo prevoza! Upade u kolesa, amo, brle! Amo. Šta će sad? Malo da ne kisneš, jebi ga! Aha. Brinemo za tvoje zdravlje. Tako služba, možda postaje onda. Možda postaje. Hehehe. Može, ali do naše. Gdje ćemo, Čiro, znaš gdje smo ono bježali kad smo opličkali banku? Znaš gdje je to možda od prilike? Šta, nemojte mi ništa napraviti. Ne znam, stvarno. Ja sam ispunio vaše zahtjeve. Ho, pa imamo mi još zahtjeva. Još ima. Da. Da ga vozimo na gradilište. Da, ne. Tu je to negdje, znam. Tu bi ga mogli na brodo gradili, što je? Da nije ovo malo hladno, ta motor, ova kiša pada pola to. Ma nije. Istražujem. Kako tvoja pozicija u policiji je? Moja pozicija? Zašto to želite znati? Tvoja pozicija u policiji je? Pošto ste u krivi smjera? Neka. Pazi se, opa, šta umremo ovdje svi zajedno. Tvoja pozicija u policiji je? Moja pozicija u policiji, a? Ti si ravnatelj, koliko sam čuo. To je načelnik neki. Ravnatelj, načelnik, zašto? Nemoj se praviti mutav. Tebi čuo. Imam dobre uši. Ja ste vjerojatno je dobro čuo. Eto vidiš kako znam. Baš lijepo. Eto. To ćemo ga nabrodati. Na aerodrom s njim. Desno. Ma imaš i ovdje. Možda on nama može... Ja se brate, nisam unmuta, bravo. Vidi ovi spuštaju heli, mogli bi heli uzeti. Vozi, ćemo se helikopter uvojiti. Najbolje ode na čistinu, a?
Ovdje ćemo ga sad. Da. Izlazi van. Ovo je vaša postaja. Ko će pokupiti nove? Kolačno. Čekaj sad da vidimo ovako. Ajde. Ovako, pošto imamo načelnika. Načelnik, ja mislim, jako puno vrijedi. Sad ćeš dvati ove svoje smrdljivce u postaju. Da spreme 150.000 u kešu. Money. Da nam to kod njima te pare. Sprema, zaboli me kurac. Jel ti oživjet? To samo ja mogu tog šefa, sefa doći. Morate da pin. Imaju oni zanima. Ključić negdje ili nešto. Nemaju ni ključić ni pin. Nek daju svoje pare, nek daju svoje pare pa ćeš im vratit. Kod njima policajcima te pare. Boli me briga. Nisu oni kriminalci. Neka skupe kako nemoj god znaju. Imaš minutu da smisliš kako ćeš skupit te pare. Znači, sad ćemo ti dat bubicu, ima da pričaš ti ispred nas. Šta govoriš na stanici. Jedna kriva riječ je mrtav si. Samo da znaš. U red. Ali daj ti mu bubicu. Ček, gdje se mi stavio, auto negdje. Da. Jel jedeš ti leba? Ja. No, jok, moja baka je. Pa možda njega pitati ko zna. Jedem ja, dosta jedem. Zašto? Da, vidi se po formi. Pa gledajte, ovaj... Građen si ko... Trbušički vodovod. Evo ti bubice, ja ti udržim na uhu. Ne, hvala mojte. Pričaj. Kolega, me čujete? Recim, nek požure. Pa nije mi mobitel u auto, možete mi dati mobitel? Ne može mobitel, ništa, ne mora mobitel. A zove me neki prija, zove me. Skidam ti bubicu, neće, bubica ti je kod mene u ruci, nemaš više. Neće vas ništa, a zove mi još ima mobitel. Znači, prekni poziv. Neće vas ništa, nisam sam skonda. Evo ti kantica. Prekni poziv, to je to. Jesam. Aj sad vrati mobitel. Daj mobitel sad. Eto. Njemu vrati, ne meni. Evo ga. Njemu. Stavi ga na sit samo, dobro. Evo ti bubica sad opet. Sad im reci opet nešto. Kolege u stanici ispituju, nikoga nema na vezi. U stanici su svi. Točnije, kolege koji imam samo dvoje trenutno, samo. Da. Ništa, ćemo i mi poslati poruku da malo ga da se aktiviraju. Ne. Mogu nas locirat. Ne. Da. Pametno, da. Šta kaš? Koji će mi kurac ovo? Pa tražili ste ti što ovdje. Da stavimo. Ubio sam ga. Ajja. Ubio sam ga. Nis ga treba upali, brate, koji kurac je. Kako se mi zapalio od toga? E, moramo još izrpa da je živ, tipa. Pa nek nam donesu pare, bolo nas kurac. Imao teške upekline, ili ima doktora? Nema doktora, brat. Ja brinem da nema doktora, nemam pojma. Ne, majstra. Moj ekser je doktor, ja mislim. Zovi doktora, zovi, brzo. Jebem ti flare gun koji će mi to mi on dao. A nije došao, viš kako ga one shotao. Da ja idem, ja ću ići helijem po doktore, jebate. 2 minute imaš, brate, respawnat će se. Ili ćemo ga tamo dočekat, ćemo ga tamo dočekat. Ne, sad ćemo izrpat da ga stavljamo u auto. I da ga vozimo u bolnicu. Doktora. Da. Dečki, u auto s njim brzo ima teške opekline. Ajmo. Aj, polako. U bunkeru. Čekaj, deči. Pa ček da se naparkiram na njega, naparkiram se. Ajde vam. Otvori gepe, brzo.
Ajde, ajde. Opa, dobar je, dobar je, zatvaraj, zatvaraj. Ajde, idite, vi idite. Dobre, bravo, ajde, pješte tamo. Nemo hit, nemo hit, nemo hit. Bacaj ga van. Ne, vraći ga nazad. Vraći ga nazad, nemo hit. Op, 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 op. Bacaj ga van, van s njim, van s njim. Brzo, brzo, požurite. Ajde, ajde, hit nam, brže, revivaj ga, brzo. Ima malo, male opekotine. Brzo. Ajde, ajde, ajde. Teško. Dobro. Brzo, ima opekline teške, brzo stavljaj zavoje, gaze, sve. Izgleda da su opekline trećeg stupnja. Evo veze, bit će malo ružan i to je to. Digni ga, digni ga, digni ga, digni ga, može, može. Ajde, policajac, ništa ti nije. Nemoj se više s tim zajebava, upalit ćeš da sve ovde, brat, slud. Auuu, vidiš te se. Evo ga, evo ga, sad mi je još ljepši, gledaj ga. Čekaj da se popišem po njemu, čekaj da se popišem po njemu da ga ohladim. Nemoj, nemoj, poli, aaa. Ne, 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 sve, nemojte, sad je sterilan, molim vas. Amo, idi, isto, isto, lezi, nema, niti, nema se doka. Možete me liječit u bolnici, nema, isto, dolje, lezi, sve. Nema se. Mora hitno, gospodin, mora hitno u bolnici. U bolnicu. A, hoćemo, šta ćemo s njim? Šta radite, je to od ambulantno vozilo. Ima aparat, ovdje rećemo, ovdje ima aparat, sve. Da, ima ovdje aparata unutra, sad ćemo mi njega spojiti, čekaj. Otvori, otvori, ja ću ti otvorec. Kako je aparata, zgorio sam cijeli. Ne brini se, ajde, sad ćemo mi to sanirati. Kako još ne brinem, pogledam kako je to. Evo, sad ti ne možeš da izađeš. Ako je on zaključen. Zaključi ti auto, sad nešto moći izaći van. Mogu, znaš kako. Gospodine, vidim da niste stupni, molim vas. Ne možeš se zapljeni. Mogu. Lezi tu i čuti. Ne možeš, možeš. Dobro, ne možeš. Šta ćemo s njima? Gdje su ovi završili? Izvadili smo opremu, izvadili smo opremu i to je to. Izvadili opremu i auto pobjega u nebo. Auto je tu, ne sekiraj se. Pa gdje? U garaži je tamo, ne brini se ti. U garaži, ne znam. U garaži, to ga teleportirao u garaži. Alo, ne vidiš dobro, izgorio. Čudno mi nekakve moći imate, šta radite? Nisi ti ništa vidio, nisi ti ništa vidio. Šta nisam, vidio sam, ali onda nisam ništa vidio. To je tebi opeklina pala na trepavicu pa se zatvara oko, vjerojatno si malo ono, retardirao što. Ne, mirio si u garaži. Oduzmi njemu komunikaciju, oduzmi mu isto. Ček da vam doktor uzmemo sve što ima. Uzmemo ovu bubicu. Mobitel da mu... Meni je sve izborilo skupa sa bubicom. Ajde, tišina ti... Ko te mi šta govori, majmuna jedan pandurski? Gledaj dole u pod kad ti kažem. Gledaj u pod. Sljedeći put ide u glavu metak, alo. Ujebote, ovaj ima... Manje prič. Sedam kartica za pljačkanje banke, a doktor? Opa. Doktore, ove kartice za pljačku banke mi predaj. Čovječak, svima jebene kartice, šta se dešava? Doktore, po šta će to vama? Doktore, šta će to vama, doktore, a? Ja, doktore, ide na groblje, pa ide doktor nešto. Šta je to? Jedan od nas dvojica ide na groblje, samo da se zna. Doktore, moj doktore. Da, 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 čuo si me dobro, neko ide na groblje prvo, pa onda jedan se spašava. Sad, eci, peci, pec, ti si... Pa ja sam skoro na zgodinu. Dobro, završi, ne znam. Mogli bi doktora spasit. Svaka vam čast. Ne, ne, mogli bi ovo gavara više vrijedi svakako. Ajde ovako, ajde ti njemu daj bubicu da on pokuša opet sa kolegama. Pa da li ste mi već izgorla skupa sa mnom? Jesi ti retardiran, majmune jedan glupi? Jel ti ju držim u ruci cijelo vrijeme i stavljam ti ju na uho? Tako je. Evo ti je, sad ću ti stavit, evo, sad pričaj. Ajde, pričaj. Kome da pričam? Pričaj kolegama na vezi. Kad ti kažem, pričaj, pucat ću ti u glavu. Kolega je tu. Tam u glavu. Kolege, niko se ne javlja. Javljite se, javljite se. Jake su ti kolege. Pa ne znam šta rade toliko, je, ja tu. Oteta, oni ništa. Čekaj, idem heli uzet, idem heli uzet. Čekaj, idemo s... O, vidi ga ovdje.
puštaj ga, jebem ti mater. Aha. Da li smo mi to dobro čuli, a? A to njihov heli dolazi, bok te. Koji je njihov? A... Čekaj, imam ovako. Šta je bilo, dečki? Evo ovako. Zvanje možda bi shvatili to. Ej, znaš šta ćemo? A ne sve peće ljudi. Nosimo jednog tauca u helikopter. Načelnik izgleda. Gledaj u loku krvi, šta si? Kad uzmemo pare. Mhm. A drugog tauca ćemo im pustit kad onaj... Ko je napisao mrtav je? Nemam pojma. Kako mi to ide na kurace? Crnja je ovaj napis, sigurno. Evo ti bubica. Govori im sad na radio vezi. Kolega, me čuje. Pa znam mi ništa već dali bubicu. A druga neka. Jesi ti glup? Malo prije ste mi dali bubicu, čovjek što je ondje. Dolje. Bubicu, retarde, glup. Jel ti cijelo vrijeme ti udržim u ruci, jesi retardiran? A dali ste mi bubicu na uho, otišli ste tamo, jel tako? Ja ti udržim i skidam. Pričaj. Pa rekao, stavio si mi bubicu jer dao si mi. Ne komplicira, pucat ću ti u glavu, pričaj kad ti kažem. Kolega, me čujete? Čuju me. Ajde, lezite se dole. Pričaj da i mi čujemo. Šta da im pričam? Reci da spreme 150.000 u kešu. Da će... Ne, 200, imamo dva tauca. Tada donesu 200.000 kešu kamo, na aerodrom. Ne. Nego kamo? Neka spreme 200.000 u kešu. Reci da imamo... 200.000 u kešu i dođu na aerodrom u kamo. U torbi, mora biti u torbi. U torbi moraju biti pare. U torbi? Da. Ej, bolje da u GPEG stavi od auta. A kamo dođe, na aerodrom ili kamo? A? Da ga u GPEG stavi. Ne na aerodrom. Zašto ne, pa tu smo mi. Kakve to ima veze? Neka dođe na kraju piste. Neka dođe na kraju piste. Dođite, kolega, dođite na kraju piste aerodroma. Neka ostave torbu i neka se odmaknu. A ne mi kašljat jebot, ja mater. Na kraj piste, da kad ostave torbu, neka sad... Ko je ovo? Ostavite torbu i... Ajme rukujući. Reci da im je kolega na nišanu cijelo vrijeme. Reci da će im kolega umret, reci kolega će vam. Kolega će vam umret, reci im da se maknu dok nisam te ubio. Čekaj. Ja ništa nisam rekao sam... Reći da ću ubiti, da ćemo ih ubiti. Čekaj, sad ćemo ovako. 200.000. Spuštaj to oružje dolje, kako ti je to ponašanje, još da ti načelnik umre. Spuštaj dolje oružje. Spuštaj dolje! Alo, pogledaj si načelnika. Di im je načelnik, ej? Evo ga dole. Pogledaj si načelnika tamo. Jedan do drugog doći. Pogledaj si načelnika tamo. Pogledaj si ga, hoćeš da ga ubijemo. Jedan do drugog. Hoćeš da ga ubijemo, majmune jedan. Vidi kako ih ne jebe, ništa je. Kako ih su glupi, evo im pas.
Ajde, ajde nek još jedan put dopuca. Jel čuješ ti šta ja tebi govorim? Ajde, stoji u mjestu, stoji u mjestu, stoji tu, čuo stoji tu. Čuo sam, neke unutarnje glasove. Kad ti kažem da možeš stojat, možeš stojat. Šuti, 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 šuti sad jaka. Jel čuješ šta ja tebi govorim? Čuo sam, neke unutarnje glasove, kak sekunde. Su to unutarnje glasove. Ne, bo 5%. Imaš 3 sekunde da spustiš oružje. Kaki to unutarnji tvoji glasovi pričaju? Da ga ubijem. Ha? Pa ne. Kaki to unutarnji glasovi? Jako ćemo ih roknut. Ha? Bravo, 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 bravo. Nek me diže doktor, nek me diže doktor. Nek... Jeste pobili? Jeste pobili? Da, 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 da. Aj bolničar, diže se bolničar. Diže se bolničar, aj brže, brže. Odvez bolničara ti, ti odmah. Ne, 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 ništa, bolničar. Ništa još, jesi ubio načelnika? Da, da. Nisam ga ubio, nema, njega, nema. Ćemo, njega, on sad će on otići dignu pare, sad da, će on otići dignu pare. Da, da, sad će dignu 300.000. Kako je ovo? Bolničar, kako su oni... ajde, za mnom. Nek mi diže u ruku, amo, me amo. Pogodio. Digne ga, jedan hit je primio. Digne ga, diži se kad ti kažem, gledaš upa cijelo vrijeme, diži se. Šta teške rane, u ruku je pogođen, reći. Moraš, moraš, digni se, digni se. U ruku je pomoć. Digni se kad ti kažem. Diži ga. A sad ću izgubiti pištolj i sve. Ajde, primi se zram. To je glupo, malo. A i sad će mi se promijeniti skin i sve, ajde. Ajde, male su šanse. Ajde, sa polako. U ruku je pogođen, alo. Ali vidite, ovdje. Ajde. Ajde, hodaj tu ispred mene. Hodaj ispred mene, ajde. Ama lagano. Lagano do helikoptera, ama lagano. Ajde, brže to, brže. Gospodine, nemojte me požurivat, molim vas, ovo treba... Ne može. Ajde, hodaj, ajde. Jel ima helikopter na pisti tamo? Ba nemam pojma, im sleti pa ode. Nema brat, evo C, nema brat. Ne mogu... Stisnem dođe i mozak u kar... Ja ga digam, zašto ga ne diže debil? Evo ga diže ga. Evo gospodine. Ajde, ajde stoj tu. Možda ćemo uspjeti. Stoj tu kad ti kažem. Stoj na mjesto. Daj sve od sebe. Ma stoj kad ti kažem, prosvireš ti glavu. Ping ti je prevelik, Isuse Bože. Stoj tu. A koji kurac ima čiva to za ping jebate? A, meni nekad samo spajka, brati, to je to. Evo ga helikopter, evo ga helikopter. Čekaj, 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 nemoj. Moramo ga zapijeniti, daj drži njih dvojicu, drži, drži tu. Guraj njega to ovdje, recimo da dođe. Šetaj iz. Jel me živi ovaj? Brate, nije to živio. Pa ne znam. Krenuo da to živio. Znam i meni pukne inter. Ti je jebeni heli, brate, koji je kurac? Ne znam gdje je heli, brat. Ajde, ajde, ajde. Sljedeće, šta se dešava? Ajde, previga, brate, ti dođi. Opet će policija svakako doći ovdje. Isto, četiri, gledaj šta sam sve izgubio. Jesi izgubio karticu? Sve sam izgubio. Nemoj srat, jebote, piši to, jesi piši to izgubio? Sve, bote. Sad ćemo tražiti, znači, 150.000 je piši to, to jest, možeš... 200.000 je pišta negdje nas u torbi neko slave. Nema helija, brat. Kako mi ide na kuracu? Vidio je nešta liče jazac. Poderi mu je. Bude najveća pederčina. Tako, tako, guzi ga. Gurni mu ga jako. Ajde, ajde, gurni mu ga, nemoj se srabit, ajde. Gurni ga kad ti kažem. Stavimo ga u usta. Spodnje, ali trvate vi prije ovo spušte? Naravno. Evo, nema problema, samo sekunde, evo, ovdje otvorim specijalno. Jel dolaziš ti? Mhm. Sad ovaj mi pita li trebam prijevoz, da će me sigurno da me strpe u buksu.
Kakva glupost jebate je to. Ali to ja mislim da i kad umreš. Oni nisu trebali doći. Da. Pratim. Ono što je bilo, oni uopće nisu poštivali život tuđi. A ni, da, on, ovaj ne zna, ovaj, taj Filip uopće ne zna, on fejla pun kurac. On se uopće ne boji. On namjerno, namjerno, ja ću to pokazati zvonjer, ja snimam cijelo vrijeme sve. Ja ću mu to pokazati. Svaki put kad ga uhvatimo od tog lika, on namjerno neće roleplayat, uvijek se sere nešto. No, narpa namjerno, ovo je namjerno rad. Treba naći sad tu pistu jebeno. A brate, ne razumijem zašto mu ovo treba, zašto komplicira situaciju. Krete najde i ko da daje svoje pare daje iz policije, tako tek ne može ništa njima. Ja nisam trebao se respawnati u bolnici na kužim na koju formu. Gdje je sad ta pista jebena? Tu neki. Kako hladno, mogu se popišat u usta ako ću. Aha, odvratno, ali pa srka da je treba voda, pa šta ti to nekada kućina. 300 hiljada će sad lijepo spremit. Sad nek nešto krene srat. I da posla tweet, drži dvojicu. Ajde, ajde. Trnest kartica sam izgubio, jebate. Imate tri, znači 300k i pištolje. Jor, ne, nemoj ništa za pištolje pisat, to će nam kasnije, to će sredit se. 300k... Pumpericu nek nam sredit. U torbi. Ne, 300k u torbi. Na kraju biste, ako želite, taoca. A opet će fejle. Dao se. A ja nemam pištolj, ja nemam pištolj, čabe. Ne, ovo je za usreće nas. Jesi to ovo ti, jesi ovo ti? Da. Okej. Jel se spušta taj jeberni helikopter više, nije mi jasno, brat. Ček, da mu dam vodu. Moram ići po pištolje. Ček da imali ovaj retar pištolj. Gospodine, kako ste vi došli? Da niste tamo ležali dolje. Tamo, da niste tamo negdje ležali. To nije on, to je njegov rođak. Jeste? Njegov rođak. Pa obući mi su isto. Kuš vam zeskoj. Mali, ali... Ja. Treba pomoći kaka. Ne treba ništa. Dobro sam ja pamte vaš, ali imaju kapun, kakav lančić. Imate vi dobro kirurga u bolnici, to vam mogu reći lijepo. Mi je sanirao ranu, brzo zaboravio. Glas je isti, glas je. U potpunosti isti. Čekaj, zar vi niste rođeni? Ja sam. Pa ja, meni više ništa ovdje nije jasno. Prvo vojzlo odleti u nebo, onda zapalite me, ja preživim, onda dođe ovaj čovjek umro i dođe ovaj čovjek. Ja mislim da vi u PD-u previše šmrčete. Da, previše, vi pušite kurac jedan drugome tamo. Ma ne zanimljaju ništa. Ja mislim da on baš ima pravo. Šta mi tamo radimo. Ovaj priča gore. Ja mislim da baš ima pravo. Kako pravo? Kako se ovaj uspio vratiti nazad, kad je umro prije 5 minuta. Kako sam umro, jer mi je pukao net, a? Pa sam tako umro, a doktor me tu oživljavao. I ovaj me tu oživljavao i meni pukao net, i šta onda? Možeš biti revivan kad je pogođen 4 puta, čeč. Pogođen jednom. Izrepanje. Jedan put je pogođen, bijalo van. Šta, 4 puta, jedan put me pogodio. Aj, nemoj gluposti pričat, ajde. Snimam cijelo vrijeme, evo, još da pogledam sad video. Da se izvuče metak, jel de? Pa imao sam, evo, pogledat. Imaš video? Imam. Imaš video? Imam. Pošalji mi ga, molim te. Hoću i pokazat ću kako ti ne znaš roleplayat, kretenu, jedan bolesni, mrtvi. Kako si ti mogao zvati policajce ovdje, majmune, jedan bolesni, na koju foru si zvao? Slušaj ovo, ja sam... Ajde. Slušaj ovo, stani, slušaj ovo. Ja kao vi ste stali pokraj bolničaru se neke govorili, ja sam ti stali N i govorili samo ma di da dođu. Doslovno sam govorili di sam... A na koju foru si im govorio, ajde? Na koju foru si im govorio?
Znači ti si meni došao i rekao si mi, stao si mi bubicu u uho. I sam ću otišao tam nekako. Čekaj, ne, drži, jel ja ovak cijelo vrijeme budem kraj tebe i cijelo, ruke, drži, cijelo vrijeme je ruka ovako ispružena dok ti pričaš. Tu, i ja ju maknem i odem. Stao si bubicu i otišao si. Ti si fail RPA, Filipe. Jesi ti retardiran, jesi ti retardiran. Alo, right. Pa nisam okay, toliko glup. Možda čak i jesam i ja tu, ali... Ja kad deval si vozilo kao prvo i mene se digljava za palme flerga. Mi imamo pravo, brate, ja sam stakao vozilo, to je glitch prvo, ko prvo i prvo, to je glitch i znači šta bi ja sam trebao. On je nije mogao izaći iz auta i zato je devo vozilo jer je bug. Šta bi trebao sjediti sad unutra, ne može izaći. Šta si ulazio? Pa ulazio da uzme pod navodnikom neke kurce iznutra da te izlječimo, eto zašto je ulazio. A to što ti ne znaš... A to što ti ne znaš non-repat, i uvijek non-repaš, koliko kad god sam te uhvatio uvijek si drko kurac i srao nešto da se izvučeš, znači nemaš pojma o roleplayu. Ajde sad fino da ne pričamo tu, da ne pričamo tu od sve, da se ne zajebajemo, da vi policajci fino izrepate, da donesete sad para koliko ima, ako ima toliko para donesete koliko je moguće. I da se nastavi rp, jer ne može se ovako igrati. Ovo je strava. Pa nisam toliko glup. Ja sam tebe vidio, bio kod bolnice, si bio... Pa bio sam kod bolnice, pa slušaj šta je bilo. Tu su me ubili, ovaj me počeo dizat. I meni je pukao net, ti to možeš, evo, piše, ne piše. Imaš, to jest imam ja snimljeno, tako da to ti možeš, evo, odi na live, pogledaj da mi je pukao net. A ovaj me je krenuo revivat, pitaj ga, jesi me krenuo revivat, evo reći sad tu. A ti Mario, ne znam zašto spektitaš situaciju, brate, kad vidiš... Zato što ja ne mogu ništa, ja sam mrtav, znači ja se ne mogu vraćat, to je, tako da ono, ja imam pravi spektit. Moraš ti iz rapa da dolaziš na smjenu i da mi nastavimo rapa da ima policajta na serveru. Ne, ne mogu čovječe, znači takva je stvar, ja ne mogu promijeniti svoje ime. Ja bi trebao sad novi karakter napraviti onda, evo već. Pa onda napravi novi karakter, induciju, da ćemo se vrlo... Pa ne moraš, ne znaš mi ti govori kako ću ja to raditi. Pa dobro, evo, napravi kako ću. Ja sam umro i ja se toga držim. Dobro, niko tebi nije rekao da moraš doći ovdje, to... Pa da. Ti si mrtav i gotovo, ali ja ti kažem da je on mene krenuo dizati, da je meni puko net. Odvećemo ga u PD, odvećemo ga onda mi u PD, da će nam pare izdati, ćemo iz PD-a, s njime kod taoca, ostavit ćemo ga na stanici neko i to je to. I šta sad? Pa vi radite kako vi hoćete vi nastaviti. Pa di ćete onda vi biti, a zanima me di ćete vi biti onda. Ako ćeš tako, ako ćeš tako igrat. Gle, mi, znači... Onda ćeš bit tu, jel? Gdje? Kad ga uvezemo u stanicu, jel? Onda ćete vi moći rapat, a ovako ne morate rapat. Kao da ste došli na smjenu, jel? Ja se ne mogu čovječe vratiti nazad na situaciju, jaka. Nemoj se pravi glup, ja se ne mogu vratiti nazad na mjesto gdje sam umro. Zašto? Pa pročitaj pravila pa ćeš znati. Ako moraš, znači ne moraš se ti 15 minuta vraća, mi ćemo njega ovaj 15 minuta držati i ti dođi nakon 15 minuta. Frka šta je to svađa s Mario? Gdje ponavljaj to što je pričao vamo, samo ponavljaj. Gledaj, uglavnom ja kad sam umro ja se ne mogu vraćati nigdje, ti možeš meni doći, ja tebi ne mogu doći. Evo mi ćemo da čeka 15 minuta ovdje, on će jako kat, držat će bubicu, tražit će... Zaboli mene kurac. Aj nastavite, ne znam. Čekaj, šta sad, zapalili smo ga i šta sad? Nastavite. Ko je umro od 5 sekundi vatre što je gori u real life-u? Kad je neko umro od toga? Pa ne, skoro sam kad bi baš se vatra se maknula. Ali dobro, ajde. Pa gledaj čovječe, znaš kakve su opekotine od požara. Pa jebi ga. Zapali, pa imao je na sebi, bok te obučen u policajca s pancirkom. S pancirkom i ne znam šta i sad je on crko što je gorio 5 sekundi od flare guna. Šta sam rekao? Nemoj sraj, jel? Da. Zbog čega? Pa zato, brate, što pričam sa njim, ti se tu petljaš, jebate. Evo, ja ne govorim znam. Kako ste lika ti znaš koliko njemu treba, on od flare guna ne bi nikad ko prvo. Ja ga nisam ni htio zapalit, to je prvo, nego sam bez veze pukno flare gun jer je sranje. Gledajte, zaštavite, ne zanima me, ajde, nastavite, vi molim vas. Mi ćemo ga držati 15 minuta, pa nek dođe. Drugo, on je imao pancirku. Mi pare ne možemo iz PD-a uzmat, čisto znaš. Evo, on će digin. Ne, slušaj, on je imao pancirku, šta je, on, njemu je pancirka i to sve mu izgorilo od flare guna u 5 sekundi. On ima tkaninu kao majica. Daj, molim te, znaš ti koliko tebi treba provesti i zapališ to, šta je to sve u kurcu. Apsolutno, meni ništa ne zanima, hoću da nastavite roleplay iste sekunde, iste. Jedi mu raniju, brali. Dobro, no ništa, dečki. Idemo ih odvesti, sad će nam da pare i to je... Ma neka on nama sredi, ovu drogu što koristi, vidim da mu je jako dobra, to bi meni trebalo da se malo smirim.
Na problemu. Daj policajcu tu drogu koju koristiš, vidim da je jaka, da te drži danima, si na fiksan, ko budala. Godinama, danima. Da, da, kako god, onaj, amo mi njih obojicu, polako. Pa da idemo se malo piti da nam daju novac, to je to. Idemo, idemo. Ajde. Ako se može uopće dići od jer jadan izgorio je sad, joj žao mi ga da ga mučim ovako. Previja ga, ovaj previja 4 puta, tako da mora se dignit, znači nema šanse da ne može. Ajde, ga, vas dvojica. Može da ja dignem, daj ja ću ga dignem, daj dođi vamo, dignem. Da, uz pomoć, hvala, ajde. Ajde, ti sa mnom, ti ideš sa mnom. E, za rame i uz mene. Ajde. Ajde. Ko je automobil, ovaj tu bliže, to, da, tu unutra legne na zadnje sjedište. Kolega, njemu su izbušene gume, šene gume. Aj, joj. Budeš li fino vozi, daj ovaj bili. Ti lijepo vozi, ajde. Pucam ti u glavu. Čekaj, imam rezervne u GP-ku, čekaj da promjerim gume. Nemoj da popravljaš sad. Zašto? U GP-ku su mi rezervne, čekaj. E, ja sam njega stavio da vozi, će se da mu držim pištolj u glavi. Vozimo se do PD-a, gdje ćemo se naći? Aj, pomozi ovu gumu da uđem. Ne treba. Slobodno vozi s otvorenim GP-kom. Neki novi auti, dvije rezervne gume. Toliko non-RP-a i admin ti govori da se reš, znači strava, buras. Da. Dobro je to. Kakve veze ima novi auto s tim koliko ima guma? Novi auto, dvije gume u GP-ku i GP-ka više nema. Sam pa lako vozi. Napraviš slijednu grešku, mrtav su. Nadam što idemo mi s njihovim autom, koga jebe. Nemoj s njihovim autom, buras. Zašto? Nemoj. Ha? Nemoj. Samo nemoj. Kako da ja popravim ove gume, jebate sad? Izrepad imaš jednu viška gumu u GP-ku. A F6, a boli me kurac. Nek budu tako. Ma jogur. Boli ih vozi tako. Evo ga, nekakve su klimave, ali dobre su. Samo pa lako voze, ajde, samo pa lako. Uuu, sad je pukla ova, jebi ga. Opa, evo kolesa, desno. Ajmo na felgama malo, sad kam ih sest. Ajde, slobodno, ne crveno, amo. Slobodno, ali pa lako voze, ajde. Drži ti pište na glavu. Čekaj. Se je GP zatvorili. Šta je s ovim sad? Ubi ga. Ne mogu, vize je razbijen. F6. Ne veze, nije moj auto, koga jebe, nek ide na felgama. Dokle god ide, dobro je. Reći će ti, maj onda da radiš PG. Popravi ga Čiro, ajde. Pa neću, ne znam. E. Vozi ga negde tamo. Lijepo vozi, ajde. Čekaj, ovo ćemo, ovo ne može dvojica. Vidi, tebe planiramo svakako pustit. A daj će uzim. Evo policija, evo policija. Polako vozi. Čekaj. To je policija. Da ga jebe. Ajde, idemo s ovim. Desna traka. Tako, da, polako. Desno. Ja kako pilot? Samo polako. Aj sad uđi tu prostoriju. Imaš uđi tu prostoriju. Tu lijeva imaš, garaž. Da. Recimo nek uđi ovdje u kolesu. Parkiraj ga unutra, parkiraj ga. Pređi u druga kola. Gas motor. Tako, sad ćeš tu ostati, šut. Stavimo pištolj na potinu. E, dečki. Ja znate onu garažu, kraj PD-a? Da. Onu napuštenu garažu. E pa dođite tu, ja sam u toj garaži. Nešto kog otelili? Oteli smo svakoga. Ko je ovaj mali? Mali Aldin bić. Nije to Aldin. Je li bolničar možda neki? Nije to Aldin. A to je bolničar. Aj makni se samo dok repamo. Izađi iz iskola, češ se da završim pa onda dođu. Imam ogromnu situaciju napred. Aj ti bolniča, dode sa mnom u Civil 2.
Mi vas čekamo s ugašenim auto, vam u toj garaži. Ne da mi se ovako igrat. Kako? Da neko mi uzo kolesa bi. Čekaj, mogu se... Da uzem moja kolesa. Šta ti uzeo? Kako ćeš uzet njih? Kola, kola. Zapljeni ih samo. Ne, ne, uzet ću. Ali kako ću ja s ovim retardom? Možemo izbaciti iz auta. Ja te pratim. Nemoj, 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 neka... Ma daj, nemoj. Ne, ja ću njih vozit, on tebe ne... Ne, čekaj, kako ću? Ajde. Ajde, ajde. Vozi. Ispred tebe smo. Ajde. Evo, nema, ja nema gorio. Ma jebem ti kolesa u ti. Za to ga je ostavili. Jo. 100% čekaju negdje ovdje policajci da projurimo da nas love. Jesu negdje kraj benzinske polako vozite. A tamo iz lupa na kola. A di je ta? Ja mislim da tu desno. On nas može trekat. Ček, gdje si ti? Je li to blizu? Ko ja? Ja, da. To ti je... Jel mog s mamom malo otimati? Ne možeš. Staniš, izađi sa brate. Eto nas, eto nas. A sad ćemo ići svi pješke, sad ćemo ići svi pješke. Ajde izlazi iz auta. Ajde mango, pa izlazi iz auta, ajde sad tamo idi. Ajde, hodaj ispred. Ajde, vozi na svoje radno mjesto. Alo momci, alo. Alo, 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 alo. Kako lik? A zašto ovo radi? A šta mu treba ovo? Stani, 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 stani. Ku trčiš? Ku trčiš ti? Samo polako, samo mjesto. Pa ideš ajde, po pare ti, prijatelje moj. Lagan, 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 amo momci, amo momci, amo. Ajde plavi, amo, amo, za njim, za njim, i za njega ide. Znači kolege, ako ih imaš tu, kažeš im sve u redu. Ti to držiš pod kontrolom, inače znaš šta će se dogoditi. Dobar. Ti se malo, požur, požur ti malo za zada. Gledaj, sad ćeš vidjeti kad dođu u postaju svi. Vidjet ćeš. Ma da, sad mogu u postaju repat, opušten. Ne mogu tamo repat. Opušten. Kako se to je retardi, brate, ja ne mogu jer ono. Evo ih, evo ih, evo ih, evo ih, evo ih, dolaz. Čisti non RP, brate. Evo ih, dolaz. Au! Sad će nam kre. Da li si pa? Kreni, kreni, amam, amam, amam. Ajmo polako, ajmo. Amam, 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 amam. Prvo ti uđi, prvo ti uđi, nemoj onda zaključa vrata, pazda ne zaključa vrata, nešto slično. Prvo, prvo idi u onaj sef i daj mi pištolj iz njega izvadi. Koji? Pištolj i pumparicu, amam, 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 daj mu sve. I pumparicu. Amo, ajde, ti stoj tu. Znači, znači, opa. Reci mu da ćeš mu puca kroz rešetke tu, reci mu da ćeš mu puca kroz rešetke. Dođi brzo, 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 tu ga drži na nišanu, jaka dođi, pa doći pa na nišanu ga moraš držati. Pa ubit će nas. A mama, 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 daj to sve. Daj meni pumparicu. Kome? Meni isto daj. Amo. Vidim da ima tu zaliha dosta za sve, sve, amo. Evo ti pumparica. Ko te ubije sad, bok ti. Dođi bliže, šta se bojiš? Ajde, ajde, daj mi pumparicu, nemam se tu glumi mango pička ti materina. Kome pišta? Daj njemu i sačmarci i pumparicu. To jest i pišta i pumparicu. I sačmarci i pumparicu. Ne, ne, sad ću marati, pištolj i pumparicu, ne glupiraj se, pucaj ti u glavu, kažem. To ću, rekao si, sad ću marati se pumparicu. Ajde, ne glupiraj se, idiote mutavi, nemoj mi se plavi mutavo vode. Evo. Uzmi pištolj, uzmi pištolj. Stani, evo ti pištolj. Evo, evo. Bravo. Amo se, ali. Pa dalje. Amo. Amo do sefa lagano, amo, amo, amo. Ti jao, jebem ti policiju. Jebem. Amo, amo, ključe vrata, ključe vrata. Amo. Samo malo da otkričam vrata. To je sad da, da, da. Ajde, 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 ajde. Ulazi. Ulazi. Alo, ej, nisi nam otkričano. Makni se meni, evo jesu.
Da nisam odključio, vratit sam gore ključ, če ja to išao. Ajde, ne zanima, ne rekao. Za sebe nešto je priviđao. Zašto ne mogu ući? Ući ti ro. Zaleti se. I njega uvedi isto, i njega uvedi, i njega uvedi isto. Ajde uđi unutra. Odlično. Jebava bog mater, ima nam i date 300 kapička, vam mater na sve čipovi, majke. Buras pubih je kurac, evo. No, no, rapera, ajde, debizar je. Ovdje i daj tu. Amo, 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 daj 300k, 300k, daj. Kuk stupja para. Ne znam još. 10. Čekaj, nemam baš 300, imam 100. Ne mogu davat puno, pa nemam ja. Šta, ne morate davat puno? Šta ne možeš davat puno? Jel to neka provokacija ovdje, da se polupan ovdje? Pa gdje ja stavim u ruke 100 kasti. Polako. Rekasam ti da mi jebera daš pare, buraz. Oteli ste mi drugo. Daj, buraz, izađi s jeberom u Discord, da, znači... Doći će ti druga, ajde. Možeš samo malo pomaknuti. Možeš da mi uzimamo iz sefa, otključaj sef, uzet ćemo mi sami. Ma daj će vam polako. Nema polako, debilčino otključa sef. Ote, Isus, ne mogu na ništa u PD-u, brat. U PD-u smo šefu izbogti. Eto, eto. Po 10 mi daje. Tako, sad ćeš dati, sad ćeš dati i... Na kraju svega, kad daš sve, sam novac ima da daš i ome naše zadnje crveno sačmarcu. Kome znam? Ome zadnje crveno sačmarcu, ali to ćeš kad završiš za davanje novca, amo za žuri. Čekaj, prvo ti se staj isprazdi. Prvo ti pare, pička ti mater, na prvo pare kad ti kažem. Eto, ima još nutra 30.000. Izbušit ću te ko svi... Sere, sere. Ne laži, ajde, aj otvori da ja vidim. Ajde, otvore da mi se vidim. Ajde, otvore sad da ja vidim. Sad da ja vidim, otvore. Eto, ovdje tu ti doći vidi, pogledaj. Da, da, ispod stola. Ti to mene zajebalaš. Vidi ovo. Buntove, Isuse, daj kupi ovo ovdje, koliko ima ovo. Kupi to. Ne vidiš i dobro, pa nutra nemaš. Kupi to, razbit ću ti te jebene naočale, te fake naočale, razbit ću ti, znači, ne zajebaj me. Ovdje ima, bok te, preko 500.000, Isuse Bože, preko 500.000 ima ovdje. Ne vidiš ti dobro baš. Ajde, debilčino, trpaj pare i šuti. Trpaj pare kad ti kažem. Eto, dao sam vam. Dao mi 90.000. Nema, još ima 100% laži. Znam, pa imaju preko milijon, imaju milijon skoro. Ma oni, brate, 500.000, imaju sigurno. Alo, ne zajebavaj me, vidim da imaš još 100.000 da si spremio, kako znaš i umiješ. Vidim da imate vi tu još, ja ih vidim ovdje, ne pravi budalo od mene i od ovih svih. Čekaj, ti ima još jedan sef, idemo vidjeti drugom sefu. A, sad ima još jedan, jel? Sad još ima jedan, jel? Pa, naravno. Ti mene to guziš, jel? Ti misliš da ste ja obični neki crnač to što guziš, što ga vidiš na puno ulici. Možeš sve u jedan sef stati. Tvoj! Slut. Aj, pljunite mu facu. Aj, sad ćemo ti svi sušava po facu, znači. Sad ćete odvesti u stan i sušat će veći po facu i pička ti materna, ona bijela u sjelama. Kura se je, panduri smrdljivi, puni su para. Nema ti imat će DNK odca. Tu glume nešto. Kakav DNK odca, šta pričaš ti, idiota? To je DNK. Ajde, idemo dalje. Aj, glup si ko kurac, ajde. Ajde, idi bolnice, nema mi glumite bila tu, kreći se malo. Šta, dao sam vam 100.000. Ima da mi još da daš. 90.000, još 100 daj. 100.000 najmanje, 100.000 najmanje, ti si velika glava u policiji. Ti si ravnatelj, majku ti tu poljubim. Nije mi osjećao, čekaj. Evo je torbi, ima nešto. Jebom ti. Zaleti. Je, brate, prođi, brate. Zaleti. Šta je ovo? Šta vi bacate oružje pa podu debili mutavi? Šta vi još da vi prišate po sirotin, jel? Pičkava materna, neobrazovana, nekulturna. Kakva ti je to kosa koja se... Nema ništa ovdje, morat ćemo se uraditi onog sefa, možda ima... Ima. Nemamo ništa više u ovoj torbi, nema ništa ovdje, možete provjeriti sve ove torbe. Ima, mama, znamo. Možete ću od tamo i žaviti. Ajde, reklo, mi nisi žabe spomenija sef, ni žabe poslije spomenija druga sef. Ne pravi budalo od nas. Pa dođi. Ajde, znaš ti koliko košta tvoj jebeni život. Pa žuri, ne oduljavaj mi situaciju, probušit ću te majmune mutavi. Ajde, vadi još tih 100.000 da vidim da su unutra, ajde, ne pravi se mutav. Tu si ih ispod zaguro, ajde, vidim ih. Što ti vidiš tri puta? Kolega, čuvajte ga, kolega. Želiš ga stalno, bojim sata. Alo, znam da i vidim ih tu. Daj, 100.000 još. Evo, zađi 10.000 što je bilo u sefu. Svojim rukama. Još 100.000 imaš tu, nemoj srat.
Smrada je jedan smrdljivi. Odakle mi još to gledaš, ti lud? Sad će nam govorit da smo repetovi na frajer ima tu 500k, ajde ne sve. Znam da ima, znam da ima. Znam da ima. Što si rekao? 500.000 imaju sigurno još. Šta imaš vrijedno od zapljenjenih droga? To je sve riješeno. Šta se roje bolniča, šta je s njim? Onda gdje ti je lova ako je riješeno? Spaljeno je to. Ne seri, vidim da je tu da si ih sakrio ovaj. A evo ključaj ovu ladicu. Ovu pa recimo šta ti vidiš, a evo ključam, eto povuci. Evo, i sad, vidiš, i sad ova reći? Pregrada tamo sama još. Sama papirologija. I ova pregrada iznad papira. Pa ajde zvuci, rasturi stol, kreni. Papirologija, samo ovaj ured, nije ovo. Evo drugar, ti. Drogerija. Evo ti, koliko je ovo tu još? 70.000 imaš još ovdje. Šta je ovo? Evo su dolari. 70.000 u ladici. Aj ovo, pa što ja nisam nija znao. Ajde im. Ajde uzmi onda ako već ima. Kako da uzmem mamu ti je? Ne mogu do njih. Ti moraš izvadit to, ajde, vadi. Hoćemo da ima tvoj DNK, hoćemo da imamo tvoj DNK. Ostavljam ja svoje otiske ovdje. Vadite pare, ajde. Tako otiske, odnesi lavicu. Vadi pare, vadi pare. Vadi pare, majku ti jebem, vadi pare. Evo, razbiš na te fake naoče, ali majmune smrdljivi. Evo je, zvolite. Ajde ti, izađi napolje. Ajde vani ti, alo. Alo, stani, stani bolničar, smir se, nemoj paniče. Ajde, lezi dole. Živ si, dobro je to. Lezi dole, daj da ti popravim to. Da sam, zadnji imam tu neke zavoje kod sebe. Stani, ubio te. Malo te ubio, nije puno nešto. Imaš još majmune jedan, još imaš 60.000 unutra. Pa kako ti to brojiš, ja ne vjerujem. Pa zašto sam bio dobar matematičar, vadit još ti 60.000 i slobodan si. Dobar matematičar, a sad se tu neko mafijaš. Ajde daj 60.000 tih i slobodan si, ti nisam tu ubio. Evo. Imam doušnika u policiji, znam točno s kojom lovom raspolažete. Doušnika u policiji. Policiji. Ne pravi budalo od mene, znam točno s kakvim brojem para raspolažete. Drugo, nitko u policiji ne zna koliko ima novaca u sefu osim mene. Ne brini se ti, znaju oni koliko su oni zapljenili. Koliko su oni zapljenili vrijednosti, sve se ja znam. To što zapljenili, ako zapljenili droge, to ste sve palite. Da, palite, kurca mog vi palite. To sve sebi stavljate u džep, smradovi jedni, otkud ti to odjelo ako pališ, otkud ti to odjelo. Pa prodaješ je, vidiš da si našmrkan, da su ti obrve, obrve su ti pozelenile, govnaro jedan. Koliko čibaš, strava ti je, izbljedio si cijeli. Ajde, ne zadržavaj mu postaj. Još 50.000 si dužan, ajde, još 50.000 daj. Kako 50.000, jao, opa. Ajde, daj 50.000. Nemam više ni lipe, ni dolara više nemam. To si rekao je već odavno. Još 50.000 imaš unutra, garantiram ti. Pa kad ti nađeš, ne znam odakle nađeš. Pogledaš u ladicu prazna, ti nađeš u njoj 10.000. Ajde sad ovako. Kad nemaš ti 50.000, kod se nek se kolege spreme, nek dovezu torbu tu na početak ulice, ili to jest na vrata, ovdje od PD-a i to je to. Pređeno ti je. Šta ste rekao, nisam vas dobro razumio. Ovako. Malo skinite tu masku da bolje vas čujem. Dobre, sada se kiraj sa tim. Ova najca, ćete dat bubicu kolega, ima da donese 50.000 u torbi ovdje na sred ovih vrata. Koji kolega, joo, pa ste ubili onu tamo dvojicu, joo, šta će se. Pa imaš ti još kolega, prijatelji, Bože. Šta si, šta ti imaš samo dva zaposlenika u policiji? Pa da imam, ne bi upravo bili u ovoj stanici. Boli me kurac, zovi nek dođu na smjenu da je hitno, jel tako nešto? Jel' moj kak pomoć? Nemoj, brate, izađi samo ćeš nam tako pomoć, vjerujem. Jer je ovako je gužo, ima nas tu 10. Dao mi je 140.000. Još ti je 142. Ne, imam 140. Dosta, ajde, kog bi jebe. Ajde, dosta, pustit ćemo i negdje na stanci ili nešto. Nemoj mi davat komunikaciju tome. A mog s vama malo pljačka? Ne možeš. Pitaj ga da nam da lisice, pitaj da nam da lisice.
Ajde, da, sad. Da ga zakopčamo tu negdje u neku prostoriju. Daj listice mi sredi neke, policijske listice da, mi daj tri para, ključeve, tri para, to mi je velika deki. Želja. Eto, dođi sa mnom, imamo ormariću. To znam da imaš, to mi ne možeš lagat. Nema oce. Toga imam, samo morat ćeš uzeti sam. Uuu, kog ste ovo zaklali, svaka vam čast. Leteo ko Rambo jeba. Po čovjeku gajst, pa šta mu radi? Koga jebe? Malo smo ga tu. Eto, možete sve ormariće pogledati, uzeti sve listice koje imamo. Daj mi tri komada, tri ključeve, ajde. Razbite svaki ovaj od ormarića. Ja pravo ljeto to neću. Evo, razbio sam ga, uzmi sad to da ne ostavljam otiske, ajde. Eto ti, izvoli. Neće. Ako želiš. Da ti se slučajno. Nije mi dao jebom u amater pičku. To kao roleplaya da mi ih je dao. Nije mi dao to roleplay. Evo uzmi tim ovdje još. Da, nema neće, a uzma, to ćeš ti sam uzeti. Majku mu jebe. A uzmi listicu i samo bježi. Kad ti kažem da mi ostaviš jebeni džep, zadnji put ti govorim. Eto, pak sam da uzem. Ajde. Evo, dođe vam. Evo ti, džep. Torbu ti stavim. Stavi mi džep, džep postavi. Evo, stavio sam. Stavio sam. Nije mi dao, nije. Sprda. Pa jesam li vam dao? Pa kog se jebavaš ti? Pa dao sam ti, stavim ti još jedno džep, eto šta hoćeš? Ajde, fina mi daj još jednu sačmarcu, sad kad sam uspremio torbu. Ama, požuri, nema puno vremena, ama. Sačmarici piš, to ćeš mi dat, ama. Pa otkud? Ne koristim mi sačmarci koliko vi će ovdje. Vidi ti koliko njih ima tamo, vidi ih kako lje, vidi ovo. Vidi ih tu. Eto, uzmi. Jebotijem. Evo ja tebi uzmem život, ajde uzima i tu sačmariću i daj mi ju. Pička ti materina mutava. Evo uzmi za tebe. Kad ti kažem da mi daš, daj mi. Ne zajebaj nas. Ja ne vjerujem šta vi. Uđeš, uzmeš i dobiješ šta ti radi. Eto ti. Kome dam, tebi, ti još. Meni daj. I pištolj i sačmaricu. Pištolj još, daj ovo. Da, daj mi pištolj, ajde. Amo kad ti. Kažem, požuri, nema mi se prema maga tu. Dobre. Ajde, sad zaključajte ga kolega. Nek se zaključa sam pa s čim da ga zaključa kad mi nije dao list? Kad ćete mi zaključat, kako? Pa s ovim listama što si mi dao ću te sad zaključat ovdje, evo. Slušaj ga vamo, nema dat kako komunikaciju, me vamo posebno na sobe. Odi, odi, da te zove puške, zove ormarić ću te tu zavezat, dođi vamo. Dođi vamo. Šta je ormarić? Pa to nije ormarić, to mogu za sobom vući ako želim. Svakako je izolirana soba, tako da nama razumije kolege. Sad ću ja stavit ću listice na ovo. A ona tamo, tamo rupa. Pa pogledaj ono tamo kako to izolacija može. Pa ne mogu oni ući, ne mogu oni to čuti na kada drugom kraju ulici. Sad ti stavi ovu listicu što ti je dao, tu ćemo mu za kvaku zavezati jednu. Doći oni kada tad. Ajde, zavezan si, zavezan si. Zavezan sam, na daljinu, svaka čast. Zavezao sam te majmune jedan za ovo tu kako se mičeš, aj mi objasni. Zavezao te tu za ovu kvaku. Kada će me zavezao upravo mi on sad? Zavezao te za tu kvaku što sam dao listice. Šta spraviš mu šta? Sad ćemo ti zavezat vrata da imaš van dok te neko ne odveže. Ama Savin, ajde, ajde ti sad kreni. Kreni naprijed kad ti kažem, ajde, nemoj me zajebavati. Majko, jebe. Sad kad nas čekaju tu vani negdje, pazi. Polako. Kad nas krenu pucat. Amo, polako. Do stare lokacije. Šetaj, ko da si crveni kapljica, amo. Ti čuvaj leđa nama, Čiro, leđa. Evo te živo, ovo je normalno. Tako, fino, hodaj to. Nema i okula, pandurija su srao. Rekli su da neće rpati, to je to šta sad. To ćemo poslati zvonjari da... Što nismo mi tu krije, mi smo sve imali objašnjenje za sve, tako da. Pazi. Uuu, ovaj te htio pokupit sa autom, ubijaj ga. Mrtve. Di ćeš ti, ja mama, pa lako. Čekaj, daj mu nešto da vidim ko je. Daj mu ko je, a to je onaj doktor. Jebe, likost.
kako te htio pokupit. Znaš pevati? Steve Miller. Jesi kak glumio... Što uletao u PD sa nožem. Doktore, jel ti poznato ime Stevo Miletić? Nije. Pa to je ovaj što bio s nama na Discordu. Je, ovaj pa da. Da, kaže, uhvatili ste mog druga. Oni su kolege, oni su. Au. Da, da. Sad mu ide banči na Stevo Miletić. Pa, put sam gubio, evo. To jest, ne idemo ban, nije te zgazio, ali da te zgazio, dobio bi banči. Dobra, ali opet se vratio na mjesto od 15 minuta, on ju za nož bija i ništa. Da, da, odmah se vratio. Tako da... I to te htio VDM. To je išao revenge killa, ti išao revenge killa. I VDM je još išao. I VDM, da. Evo da mi zahvalio, ja, promašio me. Nema on nikakav razlog, znači nema nikakvu ni dojavu da mi tu niš ništa. Što je ovo politički, ne ovo došli s policijskim. Ne. Ne. Koji kurac? Ajde idemo s ovim auto. Idemo ovoga sad bacit, idemo ga bacit sa dizalice. Ajde ulazi pokazati. Ajde. Sad ću vam pokazat lokaciju za to. Baci ga, baci. Jesi kad glumio prepelicu? Ili pingvina, na primjer, ali tako nešto šta znam. Svi kad vidio kako se cipali zuva u zraku. Svi kad je zuva u zraku, tako nešto. Novo ispred dizalica. Da, da. Saš vidi kako pada na autocestu. Nemaš ti pojma šta sad sve radi, znaš koja bučenja ima, ne? To je znači čudo neviđeno. Mare, vjerojatno spektate ovu cijelu situaciju, tako da. Ajde recimo da izlazim. Dođi, dođi. Sad zapravi popet, a on iza mene neki da. I nemoj da se bloka, ali tako našto. Da im pokažemo jednu ptiću perspektivu kako je lijepa. Ček se, sam. Zar je ovo potrebno? Ajde, ajde, peri se more. Daću vam sve pere što imam. Rećemo da nemamo živi. Ma jebeš pare, ajde voći. Jebeš pare, ajde peri se more. Amo, da ću sad izdut u zraku, polako. Sa svi popenite. Ajde, penji se ti gore. Pomakni se od galuba. Pomakni se od ruba. Ne, znate, zbloka tu, znaš, kad se vi penjete, morate pasiti ili tako nešto. Saš vi kako si zuva u zraku. Ko je? Mater, evo ga je, opet došao, da nas ubije. Sad je na Discord. Jebe, imate non-rp, jer ono... Kako mi to ide na kurac kad neko non-rp... Mario izašu za server, da ne gleda ovo. Da ne gleda ovo ubojstvo iz Nehaja. Ovo gubijemo i idemo spavat. Znaš kako će sad leći? Ko je Janjec? Amo, nemoj stajat tu. Imamo mi malo ljetne crnce da te guze. Ajde, penji se. Amo sad ispred mene. Amo ispred mene kad ti kažem. Ne. Amo, polako, samo polako. Nemoj se sramit, jevi ga. Ček da im to vlasti. Fino ovo snimi. Snimam, da. Da vidiš šta radimo sa ovakvima. Nema svjedoka, mi smo to sami rekli, jebi ga, morat će neko umrijet. Filipa smo ostavili živog i to je to. Amo, nemoj se sramit, ajde. Na glavu ako je po mogućnosti, jebi ga. Ajde kad ti kaže, nemoj da te moram pucat. A evo, jebi ga. Samo si izmeš u zraku, uzmeš cipelu i skočiš. Ajde, kaj ne kaže. Ne mogu ih izut. Ajde, ne moraš ni izu. Samo skoči, ajde. One se same u zraku izuvao. Na tu desnu, eto tu što sad. Ajde, ne pravi se luz, gače više. Moje ili tvoje desno? Znači moje desno. E to. Ajmo, tri. Na glavu, amo. Četiri, sad. Sad, oba. Amo. A šta imate od ovoga? Ajde. Kad ti kažem da skoči, nema živi svjedoka, kad ti kažem, amo. Skoči. A tko je onda ono dođe? Skoči kad ti kažem. Skoči. Ti znaš jedini cilu priču. Ajde, odmakni se kad ti kažem. Tako. Amo sad skoči na ovu stranu.
Amo. Amo, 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 skoči, ajde. Ajde. Ajde, skači kad ti kažem. Prvo ti. Skoči. Amo. Amo. Mi ćemo tu stajat, napravit ćemo šator neki ili nešto, pa ti kad odložiš... Da ga ne možemo... Nije, nije meni problem. Ništa. Kamo se mi polako nazad, ba nazad pa onda nekako... Mak se nazad. E, nazad se pomaknite. Znači, mora se ubijebi ga kad tad. A izaći sa servera samo, ubij ga, ubij ga, ubij ga, ubij ga. Ne, morat će skočit, to ćemo ovako tu sa daljine. Ne skoči ili, za 5 minuta... Prosviram ga u glavu i gotovo šta. Ma ubi ga, neće skočit. Neće ispat je. Neće ispat spička, kužiš. Ne lijeka ga, gledat ćemo ga ovako 5 minuta, šta. Ja mam da pojedem sve ovo što ima nudi ispred sebe. Ima tu šta piće, ima sok. Dobro mi je, jebi ga. Ne mogu se žalit. Ajde. Ajde, doktore. Znaš kako su meni skakali, to sam treba snimat. Samo što su meni skočili ono iza, još ima, ja mislim još jedna dizalca negdje tu. Znaš kako skaču na glavu, pa ti to ne bi vjerovao, majke. Treba ih odvest gore iznad crvene garaže da skaču s nje dolje. Znaš kako sam još imao mučenje? Ima sam mučenje, brate, da... Zatvoriš ga u skučenu prostoriju kamiona. Zatvoriš ga tu. I to mu bude... Tamo kod teretane. Da kre umre od gladi. Da, da, kraj teretane ima na skučena prostorija, zatvorete kamiona i to to. Da. Daj, čekaj, hajdi do njega, recimo pa more on udarat. Pa more on udarat kamion 24 puta. More udrigat 100 miliona puta, neće eksplodirat. Ajde, nemoj se zažavat, to nije to fino. Što je to? Aj jebi ga, prijatelj, sam si ti, šta ću ti ja sam? Ubij ga, ubij ga, ubij. U glavu, u glavu, u glavu, u glavu ga još pogodi. Meni je pa dole. Meni nije. Ja, meni je pa dole ko kruška, boj. Joj, samo da ja ne padnem sada da ovdje. Neću, ja moram spremio oruž, znaš koliko oružja ima, Isus te jevoj. Moraš ovome dat pumpericu. Daj ima dvije sačmarca. Ko gađa nas, ko nas gađa? Niko bre. Čiro puca. Tu sam ja dole. Čekaj, kud smo se popeli? Au, kako ću ja sad ruknu sad ovdje. Neću sam. HAAA! Ne gore bug! Vidio. Paš ću 100%, znam. Znači ja ću 100%. A padne li s ovim loot, onda stvarno mogu se ubit, brat. Gledi se 100! HAAA! Jesus, te masove. Ajde, molim te, nemoj mi otežava, fino se spustiti. Al padaju banke s ovim oružjima i ovo. A! Će past, a? Koliko će i past? Ali će padat. Moram maknit ovu šugavu masku. Ajde samo da impam da dozmem otvor pa smo lagan. Kako ćemo s parama, dečki? Koliko para imam? 140.000. Svakom 45. Jel je? Mora i tako. Mora, mora. Nikad lakše para nismo uzeli. A imaju još, ma imaju para pun kurac oni, ali jebi ga. Nego dečki, kako ćemo sa novcem, šta ćemo? Ova sad ćemo. Čiro, dođi, dođi po puškicu da ti da. Evo ga dečki. Daj, Čira. Če vidim koliko je. Evo ga, primi. Evo.
Evo je, kako smo to mi. Hvala, molim se. Još imamo oružje, vrijedno. Super, da. Ništa, mi ćemo se razići sa i sutra opet nove pobjede i to je to. Tako je. Eto ga, momci, uživajte. Ajde, živio. Ajde. Nikad laganije pare nismo uzeli. A još ovi non-repera što mrzin. Jebi ga još da su mi one kartice ostale, ja 14 kartica sam imao. Meni niste dali novac, what the fuck? Kako ti nisam dao? Nemam pare. A ček, u gotovini si mi dao, da. Aha, izvin, nisam. Ja u kontakt crveni, brat. Dobre. Uff, rekao jebote, niste me valjda zema, jebom kroz glavu. Dobre. Ništa, to pošalji Katu i snimak ili nešto, daj samo stream, ili streamaš gdje si? Mhm. Dobro, samo ostavi stream, brat, i to je to. Pa da. A to, to za non-rp, to, to ništa, najviše mrzim nešto, to, to vam je tako, ono, u kurcu. Brate, frajer oduljava situaciju da ovi dođi da ga spase. I onda može nama neko reći da smo mi rp tu vinali za te pare, za... Ma može nam pušit kurac. Mogu nam onda pušit kurac. Pa nikomu nije kriv što imam para u PD-a. Ništa mu je žao da ide. Ba, stvarno, meni to, brate, ne ide u glavu, zašto, šta on ima od toga, uopće? Reta, uvijek kad smo ga mi zaustavili, uvijek je on se pravio pamet. A uvijek non-rapa. Takav te Filip. A prvi će ti zapucat u bilo koje situacije. A dobre, kartice imamo, ja imamo ih preko 30. Naš koliko ja imam kartica. Ima jedno 150 najmanje. Ma da. Sve, brate, sve druga, treća osoba, svaka ima po 10 kartica, 10-15 kartica. Uu, Čiro. Pa ne baš ne da. Ovo je momci bilo. Ma da imaju oni, ma jeba mene pasa koji nemaju preko 500.000. Jer ja znam da sam jedan put... Ubio policajce, gledao sam šta imali su po 700 trave, po... Ma imaju sve kao, uvijek imaju, uvijek nešto imaju, brat, imaju masu para. Puni su ko brodovi. Imam 17 kartica za pljačku banke. Ja imam sigurno preko 30, sigurno. A šta će s njima, brat, kad ne pandurije da pljačka? Idemo brat para, znaš koliko para ima, Isus, sve maso. Ima ni dijemanata prodati, to idem, sve ću sad pa idem spavati. Ali kako smo i od jednog tipikal, to jest nije ni bio bait, doslovno, sam su